Molim vas da sednete da počnemo. Trebalo je da počnemo u 9:30, ali izgleda da smo juče shvatili da počinjemo u 10, pa smo malo zakasnili. I zato sam vas ja sad opomenula, izvinjavam se zbog toga, ali prosto moramo jednom da počnemo. Juče smo imali onako lepe prezentacije, lepe diskusije i danas nastavljamo i ja se nadam da ćemo imati i diskutante i da ćemo razgovarati otvoreno kao i do sada o onome što mislimo, o svemu što možemo da popravimo u sistemu maloletnog pravosuđa i ne samo pravosuđa, nego položaja maloletnika u našem društvu. Danas ćemo početi sa temom žrtava i svedoka koji su maloletni u krivičnom postupku. Ali ako pogledate šire u nekom društvenom kontekstu, nisu samo svedoci i žrtve, odnosno oštećeni, koji se tako formalno nazivaju u krivičnom postupku žrtve, već su žrtve u suštini i sami maloletnici kao izvršioci krivičnih dela, jer su oni maloletni, jer su oni deca. I u tom smislu mi njih moramo sve nekako da tretiramo na isti način. I u tom smislu moramo i da razmatramo istraživanja koja su ovde prezentirana u skladu sa ono malo vremena koliko smo dali našim izlagačima, ali uvek moramo to da imamo na umu. Što se tiče položaja žrtava i svedoka u krivičnom postupku, mi smo kao savet imali neke inicijative koje su dugogodišnjim radom, ne samo našim, već pre svega zalaganjem i sudija i tužilaca, kao i ostalih ljudi koji se bave maloletnicima u krivičnom postupku, pa su u toku godina ipak doveli do nekih rezultata i ono što mislim da je vrlo važno u poslednje vreme, a to je to što su sudovi, uglavnom viši sudovi u kojima se nalaze odeljenja za maloletnike, mnogi od njih snabdeveni audio-vizualnom opremom, tako da se maloletnici ne moraju direktno izlagati saslušanjima u sudnici i susretanju sa izvršiocima krivičnih dela. Što mislim da je vrlo važno. Osim toga, vrlo su, čini mi se, razgranate obuke u policiji, u tužilaštvu i među sudovima. Vi znate da mi svi moramo da imamo sertifikate da bismo postupali sa maloletnicima, ali takođe znate da se ti sertifikati relativno lako dobijaju. Ali ono što mislim da je važno, to je da su ljudi, naročito u policiji, koji rade sa maloletnicima, zahvaljujući tim obukama koje su permanentne, nekako postali motivisani da svoje ponašanje koje je u skladu sa zakonom u odnosu na odrasla lica prilagode radu sa decom. I u tom smislu mislim da je dosta toga učinjeno, a dosta još i treba učiniti. Ono što mislim da bi bilo jako važno, to su neke stvari koje bi morale da se unaprede, o kojima ćemo i danas razgovarati, a juče smo pomenuli ustanovu za osposobljavanje i čuvanje, čini mi se da se tako zove, ta ustanova je predviđena zakonom o maloletnicima dece sa poremećajima, sa razvojnim poremećajima. Mi takvu ustanovu, nažalost, nemamo, iako je ona predviđena zakonom, a prema svim analizama vidimo da je takva ustanova neophodna. I pokušat ćemo u narednom periodu da ostvarimo ono što je Ljubinka pomenula juče. Mi smo krenuli sa tom inicijativom, nažalost, nismo uspeli, jer, reći ću vam sasvim otvoreno, bilo je pitanje ko će to da finansira, da li će to da spada u Ministarstvo zdravlja, socijalne zaštite, pravde, i tu su se nekako, to nije naša nadležnost nikako, ali tu smo nekako kod finansiranja zastali, iako ja mislim zaista da to uopšte ne mora da bude mnogo skupo. Čuli ste i gospodina doktora, dečijeg psihijatra, koji je govorio o neophodnosti rada sa maloletnicima,
a čuli ste i čućete uvek od naših sudija i tužilaca koji rade sa decom, psihologa takođe, koliko je takav rad sa decom sve više potreban, jer deca, izvršioci krivičnih dela, su sve češće, to smo videli i iz analize, sa psihičkim poremećajima, pa neki čak i sa psihičkim bolestima. O tome ja ne bih govorila jer nisam stručna, ali prosto shvatamo da je to potreba. Druga stvar koju moramo da pomenemo i koju smo takođe juče pomenuli, a to je rad i uticaj na sredstva javnog informisanja. Ja mislim, to je naravno moje mišljenje, ali kada pogledate rezultate, odnosno kada se stavite u položaj dece čija se imena objavljivaju po sredstvima javnih informisanja koji su deca, u situacijama kada su oni žrtve, pa i kada su oni učinioci, možete da zamislite koliko, šta to znači za njihov budući život. Oni su obeleženi. Setite se sebe, svog detinjstva i situacija u kojima ste se svakako, svako od nas našao kada je na neki način prozvan zbog nečega što mu nije prijatno, da je to zapamtio. E tako i oni. Mislim, ja nisam stručnjak te oblasti, ali potpuno verujem psiholozima i lekarima koliko je to dramatično. I to što oni tada zapamte kao maloletnici, to se odražava na njihov kasniji život. I činjenica da mi sada decu, izvršioce koji imaju probleme, zdravstvene probleme, stavljamo u bolnicu okružnog zatvora, koji se još uvek tako zove, je katastrofa, verujte mi. Tamo odatle dete ne može da izađe izlečeno, mislim psihički. I ne može da izađe bez problema. I vrlo često će ono koje je smešteno u isti prostor sa ljudima iz kriminogenog, kako hoćete, nivoa, će i sam postati kriminalac. Prema tome, takvo nezbrinjavanje i nevođenje računa o maloletnicima i kao žrtvama i kao izvršiocima krivičnih dela svakako dovodi do porasta kriminaliteta, a mi se borimo protiv toga. Zato vas molim da u svom radu i dalje, i mi ćemo, nadam se, i u zaključcima izneti to mišljenje, da moramo da radimo sa novinarima, sa predstavnicima javnih sredstava informisanja, kako god, da sprečimo, da smanjimo, ne znam ja kako da kažem, da smanjimo to objavljivanje podataka o maloletnicima koji su iz bilo kojih razloga u sukobu sa zakonom, ili ako oni nisu u sukobu, ali oni su svakako, ako su žrtve, oni su svakako u kontaktu sa zakonom. Zato mislim da je, evo, poslednji primer koji smo pomenuli juče, je zaista, mislim, obeležiti dete koje ima 90 godina, ne znam tačno, koje ide u školu, koje ima prijatelje, vršnjake, drugove, obeležiti na taj način, to je zaista surovo. To nije jedino dete. Vi znate koliko takvih situacija ima gde se pominju navodno samo inicijali, ali se tačno zna grad, zna se škola u kojoj dete ide, prijatelji, roditelji, sve se zna i dete je apsolutno obeleženo. Protiv tome se nekako mora stati na put. I ja se nadam da ćemo mi uspeti nekako u tome da makar utičemo da se to više ne dešava. Što se tiče našeg rada sa REM-om, mi smo uspostavili kontakt sa REM i zahvalni smo zbog toga što je REM pristao na razgovore sa nama. Nažalost, niko drugi od predstavnika javnih informacionih kuća nije sa nama hteo da stupi u kontakt, ali nadam se da ćemo nešto u tom smislu uraditi. I naša članica saveta, Gordana Stojanović-Milošević, će nam sada nešto više reći o našem radu i o normativnom okviru, je li tako, koji se odnosi na rad novinara. Da. Hvala. Dobar dan svima. Juče sam se predstavila, Gordana Stojanović-Milošević. Bila u apelacijnom tužilištu, sad i dalje u savetu maloletničkom i godinama
pokušavam, ja mislim bar 30 godina, da nekako nas edukuju stalno, a novinare uopšte ne edukuju. Znači, što se tiče naše materije, to je tek malo nešto počelo. Oni koji su iz Skupštine izveštavali, oni su vrlo posebno prošli. Dodatne znanja imaju, a oni koji predstavljaju događaje gde su maloletnici učesnici, bilo da su svedoci, bilo da su žrtve ili izvršioci, sve jedno, oni uopšte ne znaju ništa ni o osetljivosti te kategorije, to je najranjiviji deo svakog društva, jel? I uopšte se ne vodi računa o tome, a kasnije ću pominjati koliko oni stvarno u regulativi i u međunarodnim okvirima i kod nas imaju obavezu, to se zaboravlja. Jednom je profesor Grubač pričao o tome da više nema samo tri oblika vlasti, zakonodavna, upravna i pravosudna, da postoji još dve grane vlasti, a da je to između ostalog i mediji i organizovan kriminal. Stvarno mediji imaju izuzetan značaj u našem sadašnjem novom svetu, ko ima informaciju, on je u prednosti, jel tako? Tako da je jako važno kako mediji saopštavaju događaje gde su deca učesnici. I mi imamo problem da je dete već dovoljno, odnosno maloletnik, već taj događaj koji izaziva pozornost medija je već dovoljno traumatičan za dete. Taj učešće u tom događaju. I sada kad on to pročita, vidi na televiziji, vidi na internetu, to je dodatno traumatično i to izaziva velike posledice i vrlo često je, da pozdravimo našu profesorku i drugaricu iz naše materije dugogodišnju. To strašno mnogo utiče i nekad nam, što je vrlo, to ću kasnije pričati o tome, koliko nam kontaminira nekad ta vest i to pisanje u medijima o tom događaju, nekad nam onemogućava ili kontaminira dokaz. To nije dobro. Mi imamo društvo koje je već u takvom problemu zbog svežeg ratnog okruženja, zbog bombardovanja koje je bilo. Sve su to posledice. Sad imamo i bombardovanje, tranzicija. Ta pandemija je potpuno sad sve, naravno. I sve to zajedno utiče mnogo na punoletne, a kamoli na tu decu i na njihov razvoj. I sad, cilj novinara je potpuno drugačiji od onoga što treba nama za dete, koje je u krivičnom postupku na neki način. On izveštava pravovremeno, istinito, verodostojno i potpuno. To je njegov cilj. I on zaboravlja na to da između ostalog on ima obavezu, on kaže, član 2 zakona o javnom informisu i medijima, da se štiti iznošenje i razmena informacija, ideja, mišljenja putem medija u cilju unapređenja vrednosti demokratskog društva, sprečavanja sukoba i očuvanja mira, istinitog, verodostojnog i potpunog informisanja i, što je jako važno, omogućavanje slobodnog razvoja ličnosti. To stoji u članu 2 ovog osnovnog zakona, međutim, naravno, novinari to prenebregavaju. Međunarodni okvir je, sad da vas ne gnjavim, Konvencija o pravima deteta iz 89. godine, član 13, tu prepoznaje konvencija važnost informisanja, da dete ima pravo na slobodu izražavanja, koja obuhvata slobodu da traži, da prima i da daje informacije. Zatim, član 17 posebno ukazuje na značajnu ulogu sredstava informisanja i obezbediće se slobodan pristup informacijama u nacionalnim i međunarodnim izvorima, posebno koji su usmereni na razvoj deteta, sociološki, psihološki, fizički i moralni razvoj, kao i na mentalno zdravlje, i da je neophodno se spreči sve što bi moglo biti štetno po njega. Znači, sve su to obaveze koje su međunarodno
već za svakog od novinara. Član 40 govori upravo o pravosuđu, odnosno o tome kako svako dete koje je osumnjičeno ili optuženo da je prekršilo zakon, da se njemu garantuje pretpostavka nevinosti. Konvencija Saveta Evrope o borbi protiv trgovine ljudima iz 2005. godine takođe pominje dete, prepoznaje ga kao osetljivu kategoriju i tu se baš dosta vodi računa o njegovom najboljem interesu. Onda opšti protokol o zaštiti dece od zlostavljanja i zanemarivanja. Na osnovu njega i mi imamo, koleginica Olivera juče pričala o tom našem posebnom protokolu. Onda direktiva Evrope iz 2016. godine o postupcima maloletnicima, gde se jako, recimo u članu 14, insistira na zaštiti privatnosti. Pa onda direktiva Evrope o vizualnim medijima, pa vrlo važna smernica UNICEF-a, koje su 1999. godine prvi put urađene, a sad 2005. godine imaju novo izdanje. To je u stvari jedno telo za etiku britanskih novinara uradilo, kod nas se zove Mediji i prava deteta. I tu se svakom novinaru daju se instrukcije na koji način treba da razgovara sa detetom. Da li je detetu udobno, da objasni šta je njegova namera, da ima saglasnosti deteta i roditelja za objavljivanje imena i fotografija, da proverava izjavu dece isto kao i odraslih, da obezbedi savet i podršku u vezi sa zdravljem deteta. Ukoliko je dete žrtva, recimo, nekog zlostavljanja ili nasilja, on je dužan i da obezbedi i eksperta za to. Tako da ima tu puno tih instrukcija, pa recimo kad se radi o seksualnom zlostavljanju i iskorišćavanju dece, tu je vrlo važno da se vodi računa o poverljivosti. Onda se upućuje novinar da obavezno istraži kako je to u drugim zemljama rešeno. Pa onda se vodi računa da nikako ne bude senzacionalistički predstavljeno to u vezi sa detetom, nego da je istinito. I tako da. I tako dalje. Znači, baš onako, i tu, to i mi, REM je to vrlo, recimo, insistirao da vodi računa o tome. Pa onda ima puno pravilnika iz 2015. godine koji regulaše programske sadržaje, pa onda konvencija o visokotehnološkom kriminalu, strategija Saveta Evrope za prava deteta od 2016. do 2021. godine, pa preporuka Komiteta ministara država članica o smernicama za poštovanje, zaštitu i ostvarivanje prava deteta u digitalnom okruženju. To se prepoznaje u Evropi baš dosta. Još jedna preporuka o zaštiti ljudskih prava u vezi sa servisima za društveno umrežavanje, pa posebno poglavlje tu postoji za decu i mlade. Onda direktiva o audiovizualnim medijskim uslugama iz 18. godine, pa preporuka o zaštiti maloletnika i ljudskog dostojanstva u audiovizualnim i institucionalnim uslugama iz 2006. godine, pa digitalna agenda Evropske komisije iz 2010. Pa onda politika Evrope i Saveta Evrope je sadržana u nekim medijskim regulatornim telima i zaštita maloletnika. Mi i u Ustavu imamo sada vas član 46, 48, 50, govori o slobodi medija, gde mi insistira se da nema cenzure i da ukoliko nečije pravo povređeno i objavljivanjem neke informacije, da neko ima pravo na odštetu zbog toga i to apsolutno niko, javne ličnosti to koriste, ali mi bi možda trebalo u pravosuđu da iskoristimo da nekad mi zbog toga što recimo je uticano na postupak i da je to ostavilo posledice na dete, što mi vidimo u postupku, trebalo bi nekad mi jednom da uzmemo, da tužimo, verujem da bi ipak nekako malo više vodili račune, jer to se potpuno zanemaruje. Ta obaveza koja je, evo, zakonski okvir, međunarodni, evo ga naš, Zakon o javnom informisanju i medijima.
čekajte da vidimo. Posebne obaveze u javnom informisanju, pa onda član 73, pretpostavka nevinosti, a član 77, zaštita maloletnika. Znači, oni su dužni svaki put da vode račun. Član 78, zabrana javnog izlaganja pornografije. Imamo sve kioske gde stoje, mislim, naslovne strane tih časopisa koje ne bi trebalo da budu dostupne deci. Zakon o elektronskim medijima iz 21. godine, gde je REM samo regulatorno telo, sa kojim smo uspeli stvarno da ostvarimo jedan lep kontakt, nadamo se da ćemo ga, oni su jako raspoloženi, mi smo svima pisali, samo oni su se, nažalost, odazvali i imali smo vrlo lep sastanak i dogovor za saradnju. Oni su raspoloženi za to da napravimo nekakve zajedničke sastanke, možda čak i edukacije, ali nešto da ih mi u stvari skrenemo pažnju na ove njihove zakonske obaveze. Oni se čak i drže, oni imaju pravo da kažnjavaju opomena, upozorenje, privremena zabrana, trajna zabrana. Recimo, čak su nam dali primer za TV Prvu, gde su oni jednodnevnu zabranu, upozorenje, je ova treća kazna, gde su oni zabranili jutarnji program da se jedan dan emituje iz razloga što u tom programu je tema je bila prethodnog dana nasilje u školi i onda je majka devojčice koja je bila žrtva, bila u programu, svi detalji su pričani. Apsolutno je to dete stigmatizovano na svaki način. Čak je ime rečeno Mila. A s druge strane, što kaže koleginica, svi znamo kada piše u novinama gde se to desilo. Kada pišu idejima novinari o događajima, o pojavama, oni treba da kažu samo da se to desilo. A oni apsolutno sve detalje o tome koji je grad, koja je škola, koje dete, mislim, stvarno senzacionalistički se predstavlja. Ono gde je dete već stigmatizovano, sekundarna, tercijalna viktimizacija, je li tako? Postoji, oni su napravili, REM je donao pravilnik o deci poseban iz 2015. godine, gde je napisano šta je dozvoljeno, šta ne da bude u sadržaju. Takođe, ono što je propisano međunarodnim standardima, uvek se naglašava sad šta se emituje i kada, do 12 godina, do 16 i do 18 godina. Tako da se vodi računa u koje vreme se te emisije koje bi trebalo da ne budu, recimo, dostupne deci do 12 godina, da se emituju posle 22 časa. Da ne kažemo sad da niko, da treba nekakva akcija oko tih realitija koji su katastrofalno utiču na moralni i psihološki razvoj dece, jer je to nešto normalno. Vama je nasilje, skaredno prikazivanje odnosa, vređanje, sve je to vama u dnevnoj sobi, u televizoru. I dete to gleda svakodnevno. Znači, to je nešto normalno, je li tako? Odnosno, on veruje da je normalno, čime se pogubno utiče na razvoj formiranja jedne cele generacije u suštini. Pa onda ima pravilnik o ljudskim pravima, gde opet ima poseban odeljak o pravosuđu. Pa Kongres novinara Srbije iz 2006. godine, gde se na više mesta pominje obaveza novinara da vodi računa o senzibilnosti i osetljivosti deteta. Pa pravilnik regulatornog tela za elektronske medije, pa pravilnik protiv zloupotrebe dece u medijima. Pa kodeks o zaštiti dece od političkih zloupotreba. Pa onda nacionalna strategija za ostvarivanje prava žrtava i svedoka krivičnih dela. Nažalost, to je sad najnovije. Mi smo probali da se uguramo, da naš savet učestvuje u njihovom radu, nismo uspeli. Dete i maloletnik se nigde ne pominju u toj, ako pogledate tu nacionalnu strategiju.
Uostalom, svaki novinar mora da vodi računa o balansu, o tome da ne povredi pravo punoletnih lica da budu informisani i šta je to u stvari opravdani interes da bude u javnosti, a s druge strane da zaštiti decu. E sad, postoje brojna istraživanja koja su vrlo poražavajuća. Jer medijska slika dece u Srbiji iz 2018. godine, to je Centar za profesionalizaciju medija i medijsku pismenost uradio, prilikom izveštavanja otkriva se identitet deteta i maloletnika u skoro 40%, 39,71, pa onda ugrožavanje prava i dostojanstva deteta, 33,82%. Pa najčešće se tu obrađuju zlostavljanje dece, nasilje, narkomanija. Niko ne piše o uspešnoj deci. Monitor dnevne i nedeljne štampe, to je u 2019. godini, prva nedelja septembra, od 328 tekstova, pazite, 34 su crne hronike, 34%, 5% o zdravlju dece. E sad, samo 2% o uspešnoj deci, koju imamo onoliko i koju niko, u stvari negativna informacija je informacija za svakog novirana. I to je sad, nažalost, roba. A ne bi smelo. Ne smemo decu ni na koji način da ostavimo da budu na isti način tretirane, odnosno informacije o njima kao sve druge. Jel? Deca i tradicionalni i novi mediji, to su Prijatelji Srbije 2019. godine, to je uzorak od 13 do 18 godine. Pa je interesantno kako oni prate zbivanja. Skoro 84% oni prate aktualna zbivanja, 45% preko interneta, internet portala, 34% preko društvenih mreža i 21% preko TV i štampanih medija. Znači, tu već vidimo koliko utiču kakvi mediji koji su najzastupljeniji kod dece, jel? I sad ono što je isto važno, deca kažu 48,2% da nema nikakvog obuku bezbednosti na internetu, a 56,6% smatra da ne zna dovoljno o toj bezbednosti. Što treba da se obrati pažnja? Bila je neka akcija šira društvena i, nažalost, ne vidim da se to, možda bi to trebalo na školskom nivou, ja ne znam, ali postoji blog Deca i mediji, kako decu isključiti iz crne hronike i uključiti u dečji program, sad da vas tu ne zamaram, evo, završavam. Jačanje pravosudne ekspertize o slobodi izražavanja u jugoistočnoj Evropi, to je projekat Evropske unije. I tu bih skoro završila, samo da pomenem recimo nekoliko primera koji govore o tome koliko su jako važni i koliko utiču, nažalost, na naše krivične postupke mediji. Ne znam da li se sećate 2000. godine, mislim da je onaj mali umro Kovačević. On je, svi su maloletnici, učesnici, on je žrtva, dva su svedoka, jedan je izvršilac. Oni su izašli na veliki odmor, taj mali Kovačević je čak i naše koleginice rođak. On je... Iz Niša? Ne, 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 Beograd. Beograd, Maja Kovačević. Evo, gotova sam. Pominjivo smo vreme, izvinjavam se što... Aha, da. Evo, pa, recimo, pa ste, u tom predmetu, danas su saslušani maloletnici, a istog dana je na trećoj strani Blica bila fotografija lica mesta i flomasterom, olovkom napisano ko je gde stajao. Možete misliti koliko je to moglo da utiče na kad je dete malo. Vi ne smete, to svi znaju koji učestvuju u saslušanju deteta, ne smete sa njim da razgovarate o događaju pre nego što dođe da daje iskaz, jer ćete možda njemu u toj priči nešto umetnuti što nije njegovo sećanje, nego je nešto što se vama čini. Znači, bitno je da se ništa ne priča, pogotovo kad je novo,
kad je to tek, onda kosti u kontejneru u Molerovoj ulici, to je pa moj predmet iz 98. godine. Pa da vam ne pričam, mi saslušavamo danas cela strana, tu do 11 uveče mi se mučimo, imamo dva izvršioca, posle 4,5 godine je taj ubijeni je, ima 18 godina i roditelji su mislili da je on pobegao u Italiju, da je hteo je da se pridruži vojsci. Međutim, njega su ubili dvojica maloletnika, drugova njegovih i treći, odnosno četvrti, ima 15 godina, on je pomagao da nose lešu. Znači, mi se, policija za 5 dana fantastično našla izvršioce, pritvorila one dokaze što je mogla, fiksirala i sad taj treći, taj što ima 15 godina, on je sada, pošto je proteklo vreme, on je u vojsci. I cela strana u novinama piše u jednom izvršilaca i o celom događaju i o tome da je on bio malokalibarskom puškom, je bio neki prvak u Evropi, sve to stoji. Znači, ne sme detalji o svemu se iznose i da je taj što je u vojsci bio. Da, on je potpuno mogao da pobegne, da nam sve dokaze kontaminira i da ih sakrije. Znači, jednostavno imamo gomilu predmeta, sad da vas ne gnjavim, koji ukazuju na to da novinari treba kratko saopštenje iz policije, iz tužilaštva i gotovo. A novinari onda i sve detalje govore o nečemu što na kraju vrlo moguće da nam utiču i na tok postupka i da nam kontaminiraju dokaze, a da ne kažem kako utiču na tu decu koje su učesnici na bilo koji način. Hvala vam. Hvala, Gogo. Pa evo, mi svi imamo svoje predmete i svoje izazove u radu, u konkretnom radu, a ja se zahvaljujem na svemu ovom što nam je Goga ispričala, a imamo i normativni okvir i to je ono što je najvažnije. I ja znam da ovde među nama sede sudije, tužioci koji donose odluke u krivičnom postupku i znam da ovde ima mnogo ljudi koji su hrabri, koji su bili hrabri da pokrenu stvari u tom svom poslu. Te vas molim da i svi vi na isti ovaj način posmatrate položaj maloletnika i da svako od nas pomalo kada je u situaciji pokrene neke stvari u svom poslu. Pomenit ću i doktora dečijeg psihijatra koji je i sam volonterski pokrenuo određene stvari, juče ste ga slušali, nije se hvalio, ali mi to znamo i kažem, ne želim da spominjem kolege koji su tu, za koje takođe znam da su vrlo hrabro izašli sa nekim svojim stavovima koji su prošli i koji su pokrenuli stvari. Tako da sve nas, evo nekako pokušavam da inspirišem, da u svom poslu korak po korak pokrenemo neke stvari da se položaj maloletnika u našem sistemu poboljša. Sada će nam govoriti profesor dr. Nevena Vučković-Šahović o novim međunarodnim standardima za unapređenje prava deteta. Tako, profesor? Izvolite. Hvala. Prvo da vas sve pozdravim. Za one koje se ne poznajemo, moje ime je Nevena Vučković-Šahović. Sebe doživljavam pre svega kao aktivistu civilnog društva, jednog osnivača Centra za prava deteta i sadašnjeg člana. Inače sam profesor međunarodnog javnog prava i ljudskih prava, a posebno prava deteta. I radila sam dugo u međunarodnim telima, odnosno bila sam i član jednog međunarodnog tela koje je telo za nadzor konvencije o pravima deteta i u stvari ono o čemu želim sada da vam, šta želim da vam predstavim je u stvari opšti komentar. Ja sam mislila da imam prezentaciju, ali izgleda da nemam. Ja sam ti poslala, nema veze. Vi ste svakako dobili taj opšti komentar. To je znači jedan jedini dokument koji želim da predstavim. Nema ga. Nema, nije važno.
Prvo da se dugujem vam izvinjenje zato što kasnim, ja sam umislila da danas počinje u 10, kao što je juče počelo, juče sam pratila preko YouTube-a i uživala, a danas sam to pogrešno shvatila, tako da se izvinjavam. Još nešto želim da napomenem, pošto su organizatori ovog događaja, UNICEF i Savet za maloletnike, a to je da je u stvari UNICEF počeo još 97. godine, tako što je podržao Centar za prava deteta, počeli smo prve diskusije i treninge u oblasti prava deteta. Ivana nije tu trenutno, ona je bila deo te ekipe, bio je naravno i sudija Milošević, i tako da smo, znači, već 25 godina se UNICEF ovim bavi u Srbiji i pokušava i u sve promene i političke i socijalne i ekonomske, nekako, evo, došli smo do ovde i sad ovih poslednjih 10 godina je stvarno neko ubrzanje i mnogo sam srećena i zahvalna UNICEF-u, u krajnjoj liniji i sam zakon koji imamo, mislim, UNICEF je dosta pomogao i svo zagovaranje koje je išlo i s naše strane, iz Centra za prava deteta, s fakulteta, ali UNICEF je stvarno tu odigrao glavnu podršku i dao i odigrao glavnu ulogu. Dakle, mi imamo konvenciju o pravima deteta i ona je za nas, kao što znate, svi sastavni deo našeg pravnog poretka i ono što vi možete da radite, možete neposredno da je primenjujete u svom poslu. Ali sama konvencija kao konvencija, vi znate, kad pogledate član, možete da ga tumačite i ovako i onako. Znači, članovi su relativno uopšteni i fleksibilni, ali zato to nadzorno telo konvencije, taj Komitet za prava deteta, radi i usvaja te opšte komentare koje su svojevrsan, da kažem, svojevrsno tumačenje i uputstvo za razumevanje određenih članova. I negde 2003. 2004. godine, sad ne znam tačno, komitet je, iako su ti članovi iz konvencije koji se odnose na lišenje slobode, član 37, član 40, koji se odnosi na upravljanje sistemom pravosuđa za decu, oni su bili već zasnovani na prethodnim nekim međunarodnim dokumentima, pre svega na paktu o građanskim i političkim pravima, onda su imali pekinška pravila i tako, još razne druge, što bi rekli, meko pravo, ali komitet je video da u stvari mu nedostaje da državama poruči kako u stvari ta dva člana koje se odnose na lišenje slobode i naravno zabranu izvršenja smrtne kazne, pošto je to dokument koji se odnosi na celu planetu, a u trenutku kad je usvojen još dosta zemalja je imalo smrtnu kaznu nad decom. Znači, za krivična dela koje... Da, da. I tako da je komitet onda usvojio taj opšti komentar broj 10. Ja sam tada bila u komitetu i mi smo bili dosta nezadovoljni nekim rešenjima. Međutim, eto, to je konsenzus i taj opšti komentar je otišao i bio je stalno kritikovan da bi konačno pre 3 godine sada bio zamenjen novim opštim komentarom, a to je ovaj komentar 24. On vama stvarno može puno da pomogne. On se odnosi na decu za koje se smatra da su ili pretpostavlja ili je dokazano da su izvršila krivično delo. Ja sad to prevodim ovako, kako možda nije u duhu našeg zakona, ali tako piše u konvenciji. Znači, deca koja su ili... E, možete, sad ja mogu s ovim, ja? Hvala. Samo ovo. Morate u projektor, a ne monitor. Gde je projektor? Da. Ovo sam već rekla. Da. To sam htela da kažem, zašto je on vama koristan i zašto ćete ga, ja mislim, dosta koristiti.
Jer ako pogledate sada presude, na primjer, Evropskog suda za ljudska prava poslednjih 10-15 godina, koje se odnose na oblast prava deteta, vidjet ćete koliko se te presude pozivaju ne samo na odredbe konvencije i naravno na svoje prethodne, na svoju jurisprudenciju, ali se puno pozivaju na opšte komentare. Zašto? Zato što ovde stvarno imamo odlično obrazloženje i to je nešto što sutra vi možete slobodno da prepišete u vašim odlukama ili u bilo kom drugom delu postupka. Gore morate. A ovde, ja gledam, dobro, e da, ono što je najveća promjena, ja znam da je to za našu javnost strašno teško, za pravnu javnost, i da će mnogo vode da protekne Savom i Dunavom, ali Komitet za prava deteta je ukinuo termin maloletnici. Zato što se decenijama već raspravlja o tome kako je to jedan, u stvari, malo diskriminišući termin, koji se koristi na raznim jezicima, juveniles, juvenil i maloletnici kod nas i na svim drugim jezicima, i u stvari je komitet stao na stanovište i naravno pod velikim pritiskom svi koji su učestvovali u izradi ovog opšteg komentara, da u stvari se objasni da države polako treba da zaborave na taj termin i da se u stvari govori o deci koja su krivično odgovorna i o deci koja su ispod granice krivične odgovornosti. Dakle, to piše tu. Da li ćemo mi i kada to uraditi, mi smo spori u prilagođavanjima, ali možda kad bi se jedna diskusija malo veća povela o tome, mislim da bismo došli do toga, jer često čujemo, i ja sam juče čula kad se govori, da nekako pravimo distinkciju između deteta i maloletnika. Znači, neko, kao da je dete nešto što je dobro, a maloletnik nešto što je loše. Čak tu mislim na one koji su između 14 i 18 godina. Znači, kao izgubi status maloletnika, pa je onda dete. I tako, možda nikad nismo razmišljali o tome ovde toliko. Sa Ivanom sam ja puno, Stevanović, koja je direktorka instituta, dugo i puno razgovarala o tome, ona uvek pikala, ne može to kod nas. Ali eto, ja sad želim ovo da podelim s vama, znači stav komiteta je da bi to bilo poželjno. Naravno, država nema tu obavezu, ali sama činjenica da je sad pod okriljem Saveta Evrope usvojeno davno taj dokument o pravda po meri deteta, ili kako se to prevodi kod nas, znači tu su sada dete u pitanju, dete koje je žrtva, dete koje je u sukobu sa zakonom, da li je krivično odgovorno ili nije, nije važno. Tako da, u stvari smo malo došli dotle da na međunarodnom nivou, da mi to zovemo kao što je i tema ovog skupa, dakle, neko pravda, ne znam kako se tačno zove skup, sad sam zaboravila, ali deca u kontaktu sa pravosudnim sistemom. Znači, nismo rekli maloletnici u sukobu sa zakonom, nego deca u kontaktu sa pravosudnim sistemom, a mogu da budu i u konfliktu, jel? Tako da se sad malo deli na to deca koje su žrtve i uglavnom ideja je da se sve to posmatra kao jedinstven sistem, jer fakat je, kao što znamo, i Olivera je oče to napomenula vrlo lepo, da mi često teško razlikujemo kad je dete stvarno učinilac, a kad je učinilac zato što je žrtva. Može da bude navedeno da preprodaje drogu, da vrši krivična dela zato što je ispod granice u krivičnoj odgovornosti i tako dalje. Znači, to su neke novine što se ostalog tiče, da. Ono što je vrlo važno, pošto je to jedan od većih problema bio, a čujem da je juče bila diskusija na tu temu, a to je pitanje uzrasta krivične odgovornosti. Komitet je u tom opštem komentaru iz 2003. godine napravio u stvari jednu glupost, po mom mišljenju, i rekao, mada države to nisu dobro čitale, rekao da granica treba da bude što viša, ali da nikada ne sme da ide ispod 12 godina. Te su države zaključile da je 12 godina okej i da u stvari
sad svi oni koji su imali granicu na 14, na 16, čak mnogi, ja mislim da su sve države bivšeg Sovjetskog saveza imale nešto 15 ili 16, oni su jednom počeli da kao, a pa deca sad brže rastu, jača su, zrelija su, ajde da spustimo mi to. I stalno je bilo tih izazova i naravno komitet je uvek intervenisao i intervenisali su razni sektori društva kad bi negde se tako nešto desilo. Bilo je u jednom trenutku u Kirgistanu, sećam se da smo naglo otputovali tamo, ne bili razgovarali sa predstavnicima parlamenta i ubedili ih da to nikako ne rade, da ne snižavaju granicu, i to je UNICEF opet organizovao i oni nisu snizili granicu. U svakom slučaju sad je vrlo jasno komitet rekao da granica ne treba da bude ispod 14 godina, ali u suštini ima država koje kažu da nema granice, da je granica krivične odgovornosti 18 godina, ali to ne znači da deca, da sistem neće reagovati na one koji su mlađi od 18 godina vrše krivična dela. Imate i suprotne primere. Naprimjer, Švajcarska, koja je onako ponosno digla uzrast krivične odgovornosti sa 7 na 10 godina. Ali šta se dešava tamo? Oni kažu to je dobro, zato što u stvari nama bi inače ta deca, da imamo 14 godina, desilo bi se ono što se u stvari kod nas dešava, da u suštini ta deca nemaju nikakva prava, pošto ona nisu u krivičnom sistemu. Mi u tom sistemu socijalne zaštite, mi nemamo ono pravilo postupka. Niti deca imaju neka posebna prava, tako da u stvari se ne bavimo mnogo tom, normalno, ne bavimo se mnogo tom decom, i onda to je argument za te neke države koje imaju nizak uzrast, da, one neće uopšte, naravno, se odnositi na taj način kao što bi se odnosili da neko ima 16 godina, ali eto, u svakom slučaju, to i po međunarodnom pravu, po Bečkoj konvenciji, po konvenciji o pravima deteta, nikakvo snižavanje standarda ne dolazi u obzir. To je prosto jedan od osnovnih principa međunarodnog prava. Eto, to je dalje, sad koje su osnovne poruke, one koje su i bile, a to je naravno ono što se juče dosta čulo, znači, da država treba pre svega da ima jaku strategiju prevencije, treba da ima strategiju pre svega kad su u pitanju deca i u kontaktu i u konfliktu sa zakonom. Uopšte treba da ima strategiju o deci koju mi nemamo od 2017. godine. Strategija je istekla, ili tako? Od 15. nemamo. Nemamo nacionalnu strategiju za decu, u obavezi smo da imamo, jer jednom kad počnete, pošto smo imali, vi morate da nastavljate po našim zakonima. Znači, mi smo 7 godina bez strategije. Znači, ova država nema ideju šta hoće, jel, u raznim oblastima prava deteta. Znači, i za ovu oblast treba da imamo, i tako da se komitet i time bavi, da treba da postoji strategija, da treba da postoji prevencija, pa tek onda intervencija. I, naravno, primat ima intervencija van suda i van uopšte sistema, a onda postoje pravilo o tome kako izgleda sudska intervencija, jer je dobra intervencija bez obzira da li je pravosudna ili van sistema ili neke mere o kojima smo juče razgovarali, alternativne, diverzione, nalozi. Sve je to preduslov za rehabilitaciju i reintegraciju. Dobro, sad sam naučila. Ovo o čemu smo pričali, znači ta organizacija sistema pravosuđa za decu, juče ste pominjali neusklađenost zakona, odnosno razne diskrepance između nekih elemenata u nekim zakonima i u drugim, recimo obrazovanje, zakon o osnovama obrazovanja, koji nije baš usklađen sa ovim. Sve bi se to rešilo kad bi se konačno nacrt zakona o pravima deteta, koji stoji od 2011. godine, stalno ulazi u proceduru i nikada se završi, kad bi se taj zakon konačno usvojio
I naravno, po mom mišljenju, i kad bi zaštitnik prava deteta postoja, mislim da bismo imali dobar okvir da onda stalno gura sve ova pitanja i da ne moramo da se pitamo da će se napravi savet, da će ovo, da će ono. Juče ste razgovarali o podizanju svesti i obuke, ovaj komentar to posebno napominje i dosta je bilo reči o tome i naravno poruka je da obuka ne može da bude ono jednodnevna, dvodnevna, nego mora da bude kontinuirana i da stalno mora da se razgovara i u svakom slučaju neko ko se ovim bavi više od 30 godina, Đuka i ja smo ovde verovatno seniori ozbiljni, mogu da vam kažem da je situacija totalno različita. Te 97. kad smo mi seli sa sudijama, advokatima, kogo ti nisi bila tamo sa nama tada. Ja sam bila punoletnik. Ti si bila... Mislim, ne možete da verujete, svi su bili u šoku. Kakva konvencija, kakvi međunarodni standardi. Ko vas plaća, ko je ovo organizovao, u stvari ministarstvo nas je podržalo, ministarstvo pravde, socijale i policija. To je bio prvi trening na koji je došla policija i to su bili ljudi iz cele Srbije, iz svih okruga i tad smo prvi put pokušali da napravimo tu saradnju na nivou okruga. Znači, ono što se desilo za ovih 25 godine je nebo i zemlja, mislim, sudije su, uglavnom, iako se sve puno menjalo, ostao je neki kontinuitet. Sudije se nisu menjale baš tako u ovoj oblasti brzo. Tužilaštvo, tužioci se nisu menjali. Nekako, dosta ljudi koji su i tada bili u tome su tu, naravno, došli su mlađi, ali razvijeli smo neku ekspertizu u ovoj oblasti i znamo dosta i sad, zato nam je ovo dosta korisno, jer možemo, jer ako je komitet sam rekao da, ok, nismo dobro tumačili pre 15 godina, ajmo malo sad to da korigujemo u skladu s novim saznanjima, tako isto mi možemo da radimo. Sad ja ne bih rekla, znači, ovo je samo dobra alatka za vas i mogo bi čak da se napravi neki, ne znam ko to može da pomogne, UNICEF ili mi sami, da se napravi neki sažetak za korisnike, zato što ovo je vrlo jedan dugačak dokument, ali ima 19 sitnih strana, a mislim da ne bi bilo loše da se u odgovarajućoj formi predstavi i deci. Eto, to bi bilo to. Malo sam više delila utiske nego što sam vam govorila o samom opštem komentaru, ali možemo uvek o tome dalje da razgovaramo. Hvala vam na pažnji i još jedno se izvinjavam što sam kasnila. Hvala profesorki, hvala vam na ovome što ste nam govorili i sa čim ste nas upoznali. Ja se nadam da ćemo ovaj komentar podeliti makar našim članovima i ostalima koji budu zainteresovani online. A imamo u materijalu? E, dobro, pošto ja nisam ni uzela materijal. Dobro, nisam uzela materijal, nema veze. Ali hoću da kažem još nešto, a to se uklapa sa ovim napretkom u sudskoj praksi, pa ću vam reći da smo mi u Vrhovnom kasacionom sudu u situacijama kada smo morali da tumačimo zakon, znači te su situacije dosta česte u našem poslu, jer zakon se, kao što i reče profesorka, može uvek tumačiti ovako i onako, pa smo u nekim predmetima koji su se odnosili na maloletnike, tumačili zakon upravo u skladu sa interesom deteta kao osnovnim principom koji je proklamovan međunarodnim konvencijama. To je još jedan od napredaka gde mi inače u poslednje vreme više primenjujemo međunarodne konvencije i uzimamo njihove standarde u donošenju naših odluka. Bilo je totalno nezamislivo i tada je postojala ustavna mogućnost i po tadašnjem ustavu da se ovaj sudija ili tužilac ili advokat direktno pozove na odredbu međunarodnog prava. Mi smo tek negde od sredine 2000-ih počeli da merimo, da uočavamo prve sudije ili prvo su advokati počeli onako nekako tiho, a sada već, ja mislim, ne znam ko bi... I sudovi. Jeste vi radili to istraživanje ili ne, ali toga ima, toga sad ima. Ja. Evo. Da.
Ima, hvala vam. Sada ćemo nastaviti, nažalost, malo smo ograničeni vremenom, pa ne možemo sad baš ovako da se raspričamo, ali ćemo slušati sada gospođu doktora Milicu Kolaković-Bojović, koja će nam govoriti analizu normativnog i institucionalnog okvira u oblasti pravosuđa po meri deteta. Izvolite. Hvala najlepše. Dobar dan svima. U publici vidim mahom poznata lica, ali nekako pristojnost nalaže da se predstavim. Znači, ja sam Milica Kolaković-Bojović, viši naučni saradnik na Institutu za kriminološka i sociološka istraživanja i negde od 2017. član i potpredsednik UN Komiteta za prisilne nestanke. Imamo i nekakvu prezentaciju, čekamo da se pojavi na ekranu. Analiza koja je predmet današnjeg izlaganja je zapravo koautorski rad moje koleginice doktorke Ivane Stevanović, koja je direktorka instituta, i naše kolege Vladimira Vukićevića, u to vreme doktoranta, danas program oficera u UN Women. Kada sam razmišljala o tome da li bi analiza trebalo da se zove ovako kako se zove ili ne, prva ideja mi je bila i prva želja zapravo, kada bih znala ime devojčice koja je na fotografiji, volela bih da ovu analizu nazovem po njoj. Jer devojčica čije lice vidite na ekranu, nažalost, nije model kako je to uobičajeno kada spremate prezentaciju da odaberete neku od onih fotografija, onih takozvanih stock photos gde su modeli specijalno pripremljeni u kostimu, našminkani i fotografisani. Naime, ova fotografija je nastala pre nešto više od 2 godine na jednom od beogradskih semafora. Napravila je naša koleginica sa instituta Ana Batrićević, i kada pogledate ovu fotografiju, na njoj vidite devojčicu, devojku, ja bih rekla devojčicu, koja prosi. Dakle, ona je u tom momentu izvršilac prekršaja. U njenom naručju vidite 2 dece, dakle, ona tu svoju decu istovremeno tera da i oni prosjače, time je izvršilac krivičnog dela. Ako pogledate njeno lice, vidite da je sva u modricama. Dakle, neko ju je jednom, više puta, ko zna koliko puta pretukao. Ona je žrtva krivičnog dela. Ako shvatite da u krilu ima 2 dece, od čega ovo starije ima sigurno preko 2 godine, a ona, vidite ju po licu, nekih 15 ili 16, shvatite da je istovremeno žrtva još jednog krivičnog dela, jer je ta prva trudnoća nastupila vrlo rano, u nekoj 13. ili 14. godini. Dakle, vi na slici imate jednog izvršioca krivičnog dela i prekršaja, imate 3 žrtve. I zaista, da znam njeno ime, ova analiza bi se zvala po njoj, a svi ovde zajedno koji sedimo u ovoj sali smo ovde zapravo zbog njih 3 koji su na ovoj fotografiji. I ova analiza birokratskog imena pokušaj je zapravo da mi na institutu uradimo ono što jeste naš primarni zadatak. A to je da napravimo jedan presek stanja gde smo danas, 15-ak, pa sad više nije ni 15, sad smo stigli i do 17 godina od poslednjeg velikog zakonodavnog poduhvata u ovoj oblasti, i da procenimo gde je to krivično zakonodavstvo danas u odnosu na ono što su danas zaista relevantni međunarodni standardi. I kada smo počinjali izradu analize, prvo pitanje koje smo sebi postavili kao tim jeste kome se mi ovom analizom obraćamo. I čini mi se da je upravo to pitanje koje većina naših kolega često izostavi da sebi postavi u toj inicijalnoj fazi, i onda nekako većina analiza završi u jednom formatu koji je dosta nedefinisan u smislu ciljne grupe. Jer ukoliko uradite detaljnu analizu, ne možete očekivati da kada tu analizu na sto dobije ministar pravde, da će je čitati od korice do korice. Ako analizu uradite šturo, ne možete očekivati da će ta analiza biti od koristi radnoj grupi koja sedne da radi na izmenama zakona član po član. I onda smo zapravo doneli odluku da tu analizu strukturiramo najpre u 2 tematske celine, pri čemu će se jedna celina baviti stanjem normativnog okvira, dakle, to će biti presek stanja krivičnog zakonodavstva u odnosu na sve relevantne međunarodne standarde koji se bave pravdom po meri deteta,
a da drugi deo analize posvetimo stanju institucionalnog okvira u smislu trenutne organizacije, prvenstveno našeg Ministarstva pravde, u odnosu na potrebe organizacije i adresiranja standarda u oblasti pravde po meri deteta. U pogledu normativne analize, shvatili smo da ćemo dokument morati da podelimo na tri dela. Pa smo tako odlučili da na početku analize napravimo jedan apstrakt koji bi zapravo izvukao sve ono što su ključni problemi, što su ključne ideje i što su ključne preporuke i da to bude neki format dokumenta sa kojim će svako od nas u svojoj oblasti moći pred donosioce odluka, pred one koji kreiraju javne politike, pred one na kojima je zadatak da konačno naprave korak, da posle 17 godina napravimo novi veliki korak i ponovo se uskladimo sa standardima. Nakon toga drugi segment analize je nešto što bi trebalo da posluži većini vas u svakodnevnom poslu, a to je dakle nekih 30 strana osvrta na te ključne probleme i ključne pravce u kojima treba ići, ali na naravno jedan nešto detaljniji način nego što je to učinjeno u ovom delu koji je namenjen, dakle, ministrima i onim velikim glavama koje se nešto pitaju za razliku od svih nas. Treći deo je namenjen trećoj ciljnoj grupi, a to je, nadamo se, buduća radna grupa koja će raditi na ovog puta ne izmenama i dopunama, već izradi novog zakona o maloletnicima. Kako čujem, situacija je takva da ćemo zaista morati da krenemo u ovom smeru, jer prethodni nacrt na kom je radila radna grupa je od strane Evropske komisije ocenjen kao nedovoljan u smislu detaljnosti izmena, u smislu obima izmena i u smislu kvaliteta tih izmena u pogledu usaglašavanja sa relevantnim standardima. Dakle, možemo očekivati u nekom predstojećem periodu da se zaista krene u ono na što svi čekamo godinama unazad. Kada su u pitanju tematske oblasti u samoj analizi, odlučili smo se da imamo četiri tematske celine. Prvu tematsku celinu čine ono što su opšta pitanja koja su zajednička za pravdu po meri deteta u krivičnom postupku, bez obzira da li se dete u krivičnom postupku javlja kao učinilac, žrtva ili svedok. Ja koristim pojam deteta, kao što je profesorka napomenula, nama je to profesionalna deformacija iz UN tela, ali ću se kasnije vratiti na to pitanje. Druga tematska celina bavi se maloletnicima kao učiniocima krivičnih dela, treća tematska celina bavi se maloletnicima, odnosno decom, kao oštećenima u krivičnom postupku i poslednja tematska celina se bavi materijalnim krivičnim pravom, odnosno potrebom za izmenama pojedinačnih inkriminacija u krivičnom zakoniku. Naravno, definisali smo i listu preporuka. Kada je reč o opštim pitanjima od značaja za decu u kontaktu sa zakonom, bavili smo se pojmom deteta, profesorka se već bavila tim pitanjem, rekla da tu kod nas i nema naročitih mogućnosti, da nema kompromisnog rešenja. Ja se tu ne bih složila, zato što mislim da je moguće napraviti kompromis između potrebe da se deci starosti do 14 godina pruži dodatna naročita zaštita u odnosu na decu koja su navršila 14 godina, a mislim da je moguće i pojmovno ovo pitanje uskladiti sa onim što je stav svih relevantnih međunarodnih tela, ne samo UN komiteta, tako što bismo pojam maloletnika zamenili pojmom deteta, a što bismo decu starosti do 14 godina nazvali upravo tako, dete starosti do 14 godina. U toj situaciji bilo bi moguće i na pojmovnom nivou, a i na zakonskom nivou zadovoljiti, dakle, obe potrebe, da imamo i terminološku usklađenost, a i suštinsku u pogledu propisivanja dodatne zaštite, što je i danas učinjeno. Kada je reč o standardima u oblasti najboljeg interesa deteta, zaključak je da se od nas i dalje najbolji interes deteta provlači samo kao horizontalni princip. On nominalno jeste prepoznat, ali i dalje činjenica je nedostaju konkretne smernice koje bi ljudima koji najbolji interes deteta ocenjuju u praksi
pomogle u tom procesu procene najboljeg interesa deteta. I to je možda neka od mogućih tema gde bi trebalo razmišljati u budućnosti o saradnji između UNICEF-a, između saveta i između generalno ljudi iz prakse, dakle u definisanju nekakvog priručnika, nekakvih smernica koje bi pomogle da se oceni najbolji interes deteta, a kada je u pitanju ocena najboljeg interesa deteta u krivičnom postupku, moj profesionalni stav bi bio da bi u zakonu o maloletnicima, novom zakonu o maloletnicima, mogla da nađu mesta 3 ili 4 člana koja bi pomogla zapravo, koja bi u samom zakonu na zakonskom nivou dala preciznije smernice koje bi trebalo da posluže kao osnov praktičarima da procene najbolji interes deteta, a na bazi naravno opšteg komentara UN komiteta za prava deteta. Pomenula je profesorka i pitanje obavezne specijalizacije profesionalaca. Mi, čini mi se, nedovoljno govorimo o ovom pitanju i čini mi se da smo ostali zamrznuti u onoj tački u kojoj smo bili 2005. godine, kada je uvođenje obavezne specijalizacije bilo zaista ogroman korak, istorijski korak za naše pravosuđe. Ali ono što je ostalo negde skrajnuto i zanemareno jeste pitanje kontinuirane obuke. Ako pogledate sve relevantne standarde u ovoj oblasti, kontinuirana obuka je obaveza kao dodatak na ono što je obaveza inicijalne specijalizacije. I ono o čemu bi trebalo razmišljati u budućnosti jeste mehanizam uvođenja obavezne kontinuirane obuke, dakle, da li bi to trebalo uraditi kroz pravosudno organizaciono zakonodavstvo i kroz zakonodavstvo koje uređuje obavezu profesionalnog usavršavanja u okviru policije, ili bi ovu obavezu trebalo uvesti kroz novi zakon o maloletnicima, što bi možda bilo i adekvatnije rešenje. Paralelno sa uvođenjem obe obaveze, trebalo bi razmišljati o istovremenom spajanju ove obaveze, dakle, kontinuirane specijalizacije u oblasti prava deteta sa obavezom uvođenja specijalizacije u oblasti prava žrtava. Mislim da bi bilo moguće spojiti ova dva pitanja i da bi bilo moguće adaptiranjem postojeće obuke u oblasti prava deteta, dakle, spojiti i detaljnije obraditi i ova pitanja. Dostojanstvo i integritet deteta smo dotakli od strane uvodničara govoreći o medijskom tretmanu dece. Ako pogledate trenutna rešenja našeg krivičnog zakonodavstva, doći ćete do vrlo interesantnog podatka, a to je da se dostojanstvo kao pojam pominje kada se govori o učiniocima krivičnih dela, kada se govori o pravima lica lišenih slobode, ali i dalje ne prepoznajemo pravo na dostojanstvo žrtve. Pomalo paradoksalno, ali je tako. Dostojanstvo žrtava i dalje je skrajnuto. I ono što je očigledno, ako pogledate trenutne odredbe našeg kaznenog zakonodavstva, vidjet ćete da samom zakonodavcu zapravo nije jasno kako da pristupi pravu na dostojanstvo i integritet, odnosno njihovoj zaštiti, odnosno i dalje nisu prepoznati na nivou načela. Ako bismo na nivou načela postupka prepoznali pravo na zaštitu dostojanstva i integriteta deteta, onda bismo mogli zapravo njih tumačiti kao neku vrstu okvira postupanja u odnosu na decu u krivičnom postupku, bez obzira u kom procesnom svojstvu se dete u postupku javlja. Pravo na privatnost deteta ponovo smo dotakli od strane uvodničara u kontekstu medijskog tretmana dece i moram da se složim sa svim zabrinutostima koje su prethodne govornice iznele, ali da podelim sa vama dobre vesti, a to je da smo prošlog leta, kada je u okviru KRIS projekta, o čemu će Katarina nešto detaljnije govoriti, organizovan jedan trening u Zrenjaninu u oblasti pravde po meri deteta, kroz dinamiku i kvalitet jedne od tematskih celina koja je bila posvećena upravo medijskom tretmanu dece žrtava, došli na ideju da razvijemo trening, poseban trening u ovoj oblasti. Na tome se intenzivno radilo prethodnih meseci. Napravljen je program treninga, razvijen je kurikulum, urađen je priručnik za potrebe tog treninga i prvi trening zakazan za kraj sledeće nedelje.
I ideja je da svi materijali koji su razvijeni budu zapravo predati na korišćenje Pravosudnoj akademiji i da time bude stvorena jedna dobra osnova da se ova tema nađe u programu Pravosudne akademije i da se praktično kroz ovaj inicijalni trening polako uđe u fazu stvaranja jednog pula profesionalaca među sudijama, tužiocima, advokatima, zaposlenim u sektoru socijalne zaštite i novinarima i da oni kasnije kroz mehanizam Pravosudne akademije, nadajmo se i Advokatske akademije, nastave da šire neophodna znanja i veštine i da svi zajedno radimo na prevazilaženju ovog problema koji smo očigledno svi jako dobro prepoznali. Kada je reč o maloletnim učiniocima krivičnih dela, najveća praznina uočena je trenutno u oblasti primjene diverzijalnih formi modela postupanja i očigledno je da je neophodno dalje proširenje primjene načela oportuniteta i to s jedne strane tako što bi se proširila lista vaspitnih naloga, ali i tako što bi njihova primjena bila zastupljenija u predistražnom postupku, što jeste pravi smisao zapravo diverzionih modela, dakle što ranije odstupanje od onog što bi bio redovni tok krivičnog postupka. Druga velika tema kojom se treba baviti kada se bude pristupilo izradi novog zakona jesu alternative lišenju slobode, s jedne strane alternative pritvoru i ono o čemu treba razmišljati ovde jeste i da li smo na dobrom putu i po pitanju starosne granice kada je u pitanju primjena pritvora. Ovo pitanje otvaram zbog toga što treba razmišljati paralelno o starosnoj granici za primjenu maloletničkog zatvora i o starosnoj granici za primjenu pritvora. Dakle, to je jedno bitno pitanje. S druge strane, treba razmišljati i o tome koje su to alternative klasičnom pritvoru, odnosno u kojoj meri je moguće naći ne samo normativna, već i institucionalna rešenja za primjenu alternativa pritvoru. Paralelno, veliko pitanje, kontinuirani problem jeste i pitanje zapravo unapređenja uslova za izvršenje zavodskih sankcija, dakle u kojoj meri infrastrukturni i profesionalni kapaciteti dozvoljavaju dalju eventualnu primjenu unapređenih zakonskih rešenja. Treća goruća tačka kada su u pitanju maloletni učinioci krivičnih dela jeste postpenalni prihvat, odnosno izostanak i dalje izostanak institucionalizovanih mehanizama postpenalnog prihvata maloletnika kao dragocenog mehanizma u smanjenju recidivizma, ali verujem da će kolega nešto o tome detaljnije reći. Kada su u pitanju maloletnici kao oštećeni, pre svega, a ujedno i svedoci, jer se mahom u postupku javljaju u svojstvu oštećenih kao svedoka, neusklađenost sa relevantnim standardima je značajnija nego kada su u pitanju maloletni učinioci krivičnih dela. I tu imamo jednu i dalje pojmovnu, odnosno terminološku neusklađenost. Dakle, naše krivično zakonodavstvo je i dalje, pa rekla bih, ne zakonodavstvo, nego zakonodavci, jer je ono što je stanje zakonodavstva odraz jedne zbunjenosti zakonodavca, koji pojmove oštećeni i žrtva koristi potpuno nekonzistentno i bez jasnog kriterijuma. Kada je u pitanju Zakonik o krivičnom postupku, kriterijum je jasan. Naš zakonodavac i dalje koristi pojam oštećeni. Međutim, ako otvorite krivični zakonik, vidjet ćete da se pojmovi oštećeni i žrtva koriste naizmenično i to bez jasnog kriterijuma upotrebe jednog ili drugog, pri čemu je uočljiv trend da se pojam žrtve koristi u onim inkriminacijama koje su ili u krivični zakonik uvedene nešto kasnije, dakle poslednjih godina, ili su menjane kroz nekoliko poslednjih izmena i dopuna, pa je to verovatno bio neki pokušaj zakonodavca da se i u tom pojmovnom smislu usaglasi sa međunarodnim standardima, što je naravno pogrešan pristup jer se pristup zakonodavca mora odrediti na nivou kompletnog krivičnog zakonodavstva.
Relevantni standardi insistiraju na korišćenju pojma žrtve, ne pojma oštećenog, i svi vi koji ste bili u delegacijama koje je Republika Srbija slala na dijaloge sa različitim UN komitetima, znate da uvek iznova i iznova moramo da objašnjavamo šta zapravo u našem zakonodavstvu znači oštećeni i da mi tim pojmom obuhvatamo žrtvu, ali da ne dužim, ono što zakonodavac mora da uradi, mora jasno da se na pojmovnom nivou odredi u pogledu pojma žrtve i pojma oštećenog. Druga bolna tačka kada su u pitanju maloletni oštećeni jeste izostanak i dalje individualne procene potreba maloletnog oštećenog. Moram u tom smislu da korigujem ono što je rečeno od strane uvodničara, a to je da se strategija za žrtve i prateći akcioni plan uopšte ne bave maloletnicima. Naprotiv, akcionim planom je predviđen čitav niz izmena kaznenog zakonodavstva da bi se unapredio položaj maloletnih oštećenih. Predviđen je niz izmena pravosudnog organizacionog zakonodavstva. Predviđena su infrastrukturna unapređenja u smislu nabavke opreme za svedočenje putem videolinka. I ne samo da je to predviđeno akcionim planom, nego su dve ekspertske grupe tokom prošle godine izradile nacrt izmena i dopuna i seta pravosudnih zakona i seta krivičnog zakonodavstva. Čeka se, kako bi to ovi mladi rekli, samo da Ministarstvo pravde uzme u razmatranje te nacrte i da ih zapravo kroz svoj sektor za normativu prosledi u dalju proceduru najpre javne rasprave, a potom nadamo se i usvajanja. Sledeća bolna tačka, obaveštavanje žrtve o puštanju okrivljenog na slobodu, zahtev, eksplicitni zahtev direktive o žrtvama, nemamo uspostavljene mehanizme. Predviđeno je uspostavljanje tih mehanizama upravo kroz ove izmene i kroz ove nacrte koje sam malo čas spomenula. Najbolnija tačka, ne znam da li ćete se složiti sa mnom, moje skromno mišljenje, jeste imovinsko-pravni zahtev oštećenog. Nisu problem zakonska rešenja. Ako pogledate zakonska rešenja, malo šta bi im se moglo prigovoriti. Problem je praksa koja pokazuje da najpre nemamo statistike u ovom smislu. Dakle, ovo i dalje nije bilo predmet interesovanja. Kroz istraživanja koje je institut nedavno radio, došli smo do poražavajućeg podatka, a to je da se predmeti u kojima su maloletni oštećeni, a u kojima uopšte istaknut imovinsko-pravni zahtev u krivičnom postupku, broje u jednocifrenom broju procenata, a kada je reč o odluci o imovinsko-pravnom zahtevu u samom krivičnom postupku, pa bit će vam potrebna lupa, ako ne i mikroskop, da pronađete takve odluke u praksi. Najbolnija tačka, veliki korak je napravljen kroz usvajanje smernica, koje je Vrhovni kasacioni sud pre sada već više od 2 godine usvojio. Sprovođene su obuke na ovu temu, ali nas čeka dug put ka cilju koji je, recimo, Holandija uspjela da postigne tako što je u roku od samo 15 godina kroz usvajanje takvih smernica uspjela da obrne procenat sa 80% upućivanja na parnični postupak na samo 20% upućivanja na parnični postupak, a u svim drugim predmetima se kod njih sada odlučuje o imovinsko-pravnom zahtevu u krivičnom postupku. Kada je reč o pojedinačnim inkriminacijama, ja verujem da će sudije i tužioci reći dokle izmene KZ-a, pa evo svake godine menjamo KZ da bismo ga uskladili sa međunarodnim standardima. Nažalost, ovaj deo analize nam je oduzeo možda i najviše vremena i u ovom delu analize smo pronašli zaista i dalje značajne neusklađenosti, ali ono što je važno da kažem jeste da je deo tih neusklađenosti posledica činjenice da ne pratimo dinamiku razvoja standarda. Na početku ste možda mogli da uočite da smo mi u ovoj analizi obradili preko 30 izvora međunarodnih standarda, preko 30 dokumenata. Dakle, ta dinamika unapređenja i razvoja međunarodnih standarda jeste jedan razlog. Drugi razlog upravo jesu ove učestale izmene krivičnog zakonika, koje poslednjih godina funkcionišu tako da jednu stvar u krivičnom zakoniku popravimo, a dok nju popravljamo, 3 druge pokvarimo zato što ne vodimo računa o međusobnim vezama između pojedinačnih inkriminacija. Tako da su
u određenom delu neusklađenosti sa standardima posledica upravo toga što se nije vodilo računa o međusobnoj povezanosti određenih inkriminacija. Pa evo recimo kada su u pitanju kazneni rasponi za krivična dela protiv polne slobode, uočili smo neusklađenost sa standardima čak i tamo, čak i u onim inkriminacijama koje su po nekoliko puta menjane u poslednjih nekoliko izmena, upravo zato što se nije vodilo računa o vezama između inkriminacija, a imate recimo i kod krivičnog dela trgovine ljudima u samom konkretnoj odredbi zakonskoj jedan potpuni paradoks da imate širi kazneni raspon i mogućnost izricanja strože kazne kada je u pitanju maloletni oštećeni tamo gde nije nastupila teža posledica u odnosu na stav kada je nastupila teža posledica. Znači samo jedan onako ilustrativni paradoks. I dalje postoji potreba za propisivanjem čitavog niza novih inkriminacija čije je propisivanje eksplicitno predviđeno međunarodnim standardima, između ostalo krivično delo prisilnog nestanka, između ostalo krivično delo prodaja deteta, nelegalno uklanjanje deteta, malo je nesretan prevod, to bi na engleskom bilo wrongful removal of children, mi u srpskom, nažalost, nemamo adekvatan prevod ove odredbe. I dalje nam nedostaje eksplicitna zabrana regrutacije i iskorišćavanja maloletnih lica u neprijateljstvima, ali od strane oružanih grupa koje nisu zvanične oružane snage države. I neophodna je dalja intervencija takođe i u dobro poznatom Marijinom zakonu, znamo da ga svi tako zovemo, ono što je uočeno kroz praksu jeste da imamo jednu široku sivu zonu koja se odnosi na delatnosti koje u smislu registracije u Agenciji za privredne registre nisu eksplicitno predviđene pod onim šiframa koje predviđaju rad sa decom, a koje u suštini predstavljaju na dnevnom nivou rad sa decom. Govorim o različitim sportskim klubovima, o različitim igraonicama, dramskim studijima. Bavili smo se tim pitanjem čitave prošle godine, različitim kreativnim školicama i slično, gde vi zapravo za sve te delatnosti nemate zakonsku obavezu provere u registru pedofila, a imate stotine, pa možda i hiljade ljudi koji svakoga dana rade sa decom, u neposrednom su kontaktu sa decom, a nisu prošli ovu vrstu provere zato što po trenutnim rešenjima u Marijinom zakonu ne postoji u zakonskom smislu obaveza provere za te vrste delatnosti. Dakle, i u tom smeru bi trebalo razmišljati kada je u pitanju revizija krivičnog zakonodavstva. Kada je reč o institucionalnoj analizi, imali smo u vidu pet država u okruženju i pet država rukovodeći se kriterijumom istorijskog porekla našeg krivičnog zakonodavstva. Neću ulaziti u detalje, ali ono što se pokazalo kao jedan predominantni zaključak jeste da je potrebna hitna intervencija u organizaciji našeg Ministarstva pravde, budući da je naše Ministarstvo pravde jedno od retkih koje ne da nema specijalizovanu organizacionu jedinicu koja bi se bavila maloletničkim pravosuđem, nego nema čak ni pojedinca, jednog jedinog državnog službenika koji bi u svom portfoliju imao nadležnost za pitanje maloletničkog pravosuđa. I to je ine znak, to je jedan problem koji se provlači već godinama, da ako UNICEF, recimo, želi da razgovara sa Ministarstvom pravde o tome koji su budući koraci, recimo, o stavljanju ove analize na sto budućoj radnoj grupi, nema jednu kontakt tačku, jednu osobu koja bi se bavila ovim pitanjem. Ono o čemu bi trebalo razmišljati možda jeste formiranje takve organizacione jedinice u okviru sektora za normativu. Takođe, ono o čemu treba paralelno razmišljati kad je u pitanju Ministarstvo pravde jeste eventualno specijalizacija ili formiranje određene specijalizovane organizacione jedinice u Upravi za izvršenje krivičnih sankcija. To je nešto što je urađeno u Hrvatskoj i što uvek daje dobre rezultate. Kada su u pitanju koraci koji predstoje, znate da je bilo više pokušaja, dva zvanična prethodnih godina da se izmeni zakon o maloletnicima.
Ono što je činjenica i do čega smo mi došli, idući član po član kroz zakon o maloletnicima, definitivno je neophodna izmena više od 30% odredaba, što naravno svi dobro znamo, znači da izmene i dopune zakona nisu moguće i da usklađivanje zakona sa svim standardima nije moguće kroz izmene i dopune, dakle moraće da se ide u novi zakon. Kada je reč o zakoniku o krivičnom postupku, svi koji sedimo ovde toliko godinama unazad govorimo o potrebi izmena ZKP-a, toliko puta je u svim strategijama i akcionim planovima pomeran rok za početak rada radne grupe. Ono koliko ja pratim poslednjih godina, bar 4 puta je formirana radna grupa za izmene i dopune ZKP-a. Ne znam da li se ikada sastala i jedna od tih radnih grupa koje su formirane. Jel jednom? Evo, znači nešto se dešava. Kada je u pitanju KZ menjanje, pa bar 3 ili 4 puta poslednjih godina, uvek su stavljane u fioku svi oni predlozi koji su dolazili od svih vas koji sedite ovde. Ne znam u čemu je problem, ne znam zašto se to dešava, ne znam zašto sve druge teme dolaze prioritetnije na dnevni red za izmene KZ-a nego što su to maloletnici. U određenim segmentima bit će neophodne izmene pravosudnog zakonodavstva. Kada ovo kažem, prvenstveno mislim na izmenu pravosudnog zakonodavstva u delu koji je neophodan radi uspostavljanja nacionalne mreže službi podrške žrtvama i svedocima. O tome će Bratislav nešto reći detaljnije. I ono o čemu moramo govoriti iz dana u dan, o čemu moramo glasno u javnosti govoriti, ali i sa predstavnicima Ministarstva pravde, jeste potreba da zaista u svojoj sistematizaciji predvide makar jedno radno mesto, jednog službenika, nekog višeg ranga, makar samostalnog savjetnika, ako ne višeg savjetnika, koji će biti focal point za pitanje pravosuđa po meri deteta. Ja pretpostavljam da sam odužila, ali zahvaljujem vam se na pažnji. Biće prilike pa ćemo razgovarati o analizi detaljnije kada radna grupa sedne da radi i kada dobijemo svi nekakav tekst o kome treba razgovarati. Hvala još jednom. Hvala gospođi Kolaković Bojović. Mi, nažalost, imamo malo vremena, ali će biti, nadam se, prilike ipak da za neku diskusiju. A sada ću da dam reč gospodinu Bratislavu Ređiću, koji će nam govoriti o ključnim dostignućima projekta podrška žrtvama i svedocima krivičnih dela u Srbiji. Izvolite. Zahvaljujem se. Dobar dan svima. Ja se u misiji OEBS-a bavim uglavnom nekim drugim stvarima o kojima smo pričali juče na konferenciji, ali danas mi je pripala ta čast i zadovoljstvo mi je da vam predstavim rezultate našeg velikog projekta koji finansira Evropska unija. Ako mogu samo prezentaciju da vas zamolim. Projekat se sprovodi već 2 godine i trajaće još jednu godinu do kraja sredine 2023. godine. I svrha tog projekta je da se u stvari u naše zakonodavstvo da se uskladi sa preporukama koje proizilaze iz poglavlja 23 u vezi sa pravima žrtava i svedoka u krivičnom postupku. Taj projekat se naslanja na neki prethodne projekte koji su ranih godina bili sprovođeni u Srbiji, međutim, ti rezultati nisu bili zavidni, tako da kažem, i nadam se da ovaj naš projekat će zaista napraviti tu promenu koja je neophodna. Dobro, dok nam ne krene prezentacija, ovako, samo da krenem sa tim da svrha projekta je u stvari i cilj da se EU direktiva 2012/29 koja uspostavlja neke minimalne standarde za postupanje i zaštitu prava žrtava i svedoka u krivičnom postupku, da se nekako inkorporira u srpsko zakonodavstvo. I projekat ima 4 neke glavna cilja.
prvi cilj je uspostavljanje, pisanje strategije kojom bi se uopšte, na koji način će se Srbija baviti ovom temom. Zatim je jako važno izgradnja kapaciteta sudija, tužilaca i službenika koji bi se bavili zaštitom prava žrtava i svedoka, a kao glavna stvar je uspostavljanje u stvari službe koja bi pružala podršku žrtvama i svedocima u toku krivičnog postupka. Ta služba, prvo da krenemo od strategije. Strategija je bila u izradi u početku projekta i ona je usvojena, čini mi se, tu je ključni naš saradnik, gospođa Kolaković i Bojević, bila uključena u razvoj te strategije i, ukoliko se ne varam, ona je usvojena u avgustu 2020. I uz tu strategiju strategija pokriva period do 2025. godine, a evo i prezentacija je krenula, a akcioni plan koji ide uz strategiju je predviđen do 2022. godine. Razvijen je i budžet koji bi trebao da konkretizuje koje sve korake je neophodno da naša država sprovede da bi služba za podršku žrtvama i svedocima zaista mogla da funkcioniše. Ovo sam već pomenuo. U toku projekta fokusirali smo se na četiri neke stvari. To su izmene i dopune ne samo krivičnog zakonodavstva, već i pravosudno-organizacionog zakonodavstva, kako bi uopšte ova služba mogla da se uspostavi. Formirane su dve radne grupe, to je Milica već pomenula, jedna se bavila pravosudno-organizacionim delom, a druga izmenom krivičnog zakonodavstva. Samo sekund. Ja se izvinjavam. Da. Ok. Sama strategija je usvojena, kao što smo rekli, i naravno akcioni plan predviđa različite korake. To bi trebalo da dovede do određenih institucionalnih promena kako bi se ta nacionalna mreža za podršku uspostavila i ona treba da se sastoji od službi podrške pri svim višim sudovima. Osim tih službi podrške u višim sudovima, u tužilaštvima i policijskim upravama je potrebno da se odrede određene kontakt tačke koje će upućivati na službe podrške koje će se nalaziti u višim sudovima. Ove u određenim višim sudovima već postoje službe za podršku i nadamo se da će do kraja projekta da to malo zaživi bolje. A takođe i u drugim institucijama i naročito u organizacijama civilnog društva treba izgraditi kapacitete kako bi se mogli uključiti u nacionalnu mrežu. Ono što je projekat uradio, a što je već pomenuto juče, je da je unapređena infrastruktura u određenim sudovima, tako da je kao rezultat projekta izvršeno tehničko opremanje prostorija za boravak žrtava, opremljene su nameštajem, i to u pet viših sudova, u Nišu, Beogradu, Novom Sadu, Kragujevcu i Novom Pazaru, a u istim tim sudovima je instalirana oprema za videokonferenciju putem koje se žrtva može uključiti u postupak, a da se izbegne njeno prisustvo u samoj sudnici, to je da bi se izbegla ta sekundarna viktimizacija koju smo već pominjali. Mislim da je juče neko predstavio koliko puta je korišćena oprema, mislim da je 250 postupaka korišćena u prethodnoj godini.
a nadamo se da će i u drugim sudovima biti instalirana slična oprema. Koliko sam čuo, Ministarstvo pravde takođe u postupku nabavke opreme koja bi se instalirala u još desetak sudova, ali to još uvek nije u potpunosti realizovano. Ono što je takođe bitno je da se u okviru projekta razvijaju smernice i model obrazaca za individualne procene potreba i upravo juče je gospođa Zečević iz Ministarstva unutrašnjih poslova pomenula da je MUP izradio smernice za svoje službenike i one će od 1. juna, ukoliko se ne varam, početi da se primenjuju. To će dosta doprinuti da se uskladi postupak tih službenika koji dolaze u kontakt sa maloletnim žrtvama da bi se izbjegla njihova dalja viktimizacija i prosto određene smernice koje se izrađuju i dalje u okviru projekta predviđaju različite mere kako bi se izbjegla ta njihova ponovna viktimizacija. Imali smo dosta slučajeva da, recimo, dete je primorano da daje iskaz više puta i to više, da razgovara sa više osoba. Preporuka je da dete daje iskaz samo jednom i da se taj iskaz snimi, da bi se mogao iskoristiti kasnije i naročito da, recimo, dete razgovara uvek sa jednom osobom, a ne sa različitim osobama u toku ovog postupka. To su samo neki primeri mera koje se predviđaju u ovim preporukama. Kao ostale aktivnosti u okviru projekta, prave se i smernice za unapređenje sudske prakse u postupcima za naknadu štete, to je prethodna govornica isto pomenula. Izgradnja kapaciteta sudija i tužilaca i samih službenika u policiji i u sudovima je važna komponenta. Veliki je broj obuka već organizovan i nastavit će se u narednoj godini, a takođe pripremaju se i različiti priručnici koji će se koristiti u daljem radu. Ono što je važno je da konačno imamo neki pomak u Ministarstvu pravde, to jest kada pričamo o koordinaciji, to jest uspostavljanju koordinacionog tela koje treba da prati sprovođenje ove strategije, imamo predviđeno konačno u sistematizaciji radnih mesta, mesto za tog koordinatora, to se upravo nedavno desilo i nadamo se da će uskoro neka osoba zaista početi da se bavi ovim delom. I naravno, nažalost, zbog različitih efekata i pandemije i svega ostalog promena različitih zakona, kasne se sa implementacijom nekih delova u akcionom planu, ali nadamo se da će to zaista da se ubrza u narednom periodu. Ono što je takođe bitno je da će sve informacije biti dostupne, to jest i sada su dostupne na sajtu projekta Podrška žrtvama, za koji je predviđen da jednog dana u stvari postane resurs koji će služba za podršku žrtvama koristiti i preuzeti u stvari nakon završetka ovog projekta. Ukratko, to bi bilo to, ne bih da dalje dužim, a ukoliko imate nekih pitanja, tu smo. Hvala. Hvala vam. Mi se takođe nadamo poboljšanju i što se tiče onoga što je najvažnije, a to je institucionalni okvir za ostvarenje ovoga što je naš cilj, a to je poboljšanje položaja maloletnika ili kako god hoćete da ih nazovemo, dece do 18 godina ili mislim da je manje bitan sada u ovim uslovima naziv, ali u svakom slučaju osoba do 18 godina koji se nađu u dodiru sa zakonom. Znači, za taj institucionalni okvir je potreban novac i ja se nadam da će sve ove naše inicijative dovesti do toga da se izvrše neke analize i da se utvrdi da to nije toliko veliki novac koji bi ova država mogla da uloži u određene institucije koje bi značile poboljšanje položaja dece, maloletnika do 18 godina. Druga stvar koju sam zaboravila da pomenem na početku, a sada sam
u vezi sa ovim se setila, a to je učešće psihologa u sudovima. Mi iz iskustva Višeg suda u Beogradu, koji, koliko ja znam, jedini ima zaposlenog psihologa na radnom mestu, psihologa koji pomaže sudijama i tužiocima i sudijama i u odnosu na izvršioce krivičnih dela i u odnosu na žrtve, to je dragocena pomoć za sve nas koji se bavimo, koji uopšte sudimo i koji tužimo. Ja mislim da bi svaki viši sud, a znam da je viši sud u Novom Sadu u poslednje vreme angažovao, ali nekim ugovorom, ne kao stalno zaposlenu osobu, psihologa za ovakvu vrstu pomoći. Kao što su nam potrebni finansijski forenzičari koji su zakonom uvedeni u sudove, u tužilaštva, kojih nažalost takođe nema, ali su potrebni, mislim da bi na neki način, nekim zakonom trebalo predvideti i uvođenje ovakvog vrsta profila, odnosno psihologa, specijaliste za dečju psihologiju ili uopšte psihologa, opšte prakse, kako god, svakako osobe koja bi nam pomogla i olakšala položaj deci u susretu sa zakonom. Kratko da se ubacim. Mislim da smo propustili mogućnost, mi smo probali u toj strategiji da vam se uguramo, ali niste primili nas kako treba i saveta. Ovo je bila šansa da se psiholog u svakom, bar većem centru zaposli, jer vi u strategiji uopšte nemate pomenute dete. A dete kao žrtva i kao svedok je specifično i neophodno, i mi imamo dugogodišnji primer da nam je psiholog najdragocenija moguća pomoć. Kada se radi o detetu u bilo kom svojstvu i u bilo kojoj funkciji u krivičnom postupku. Samo kratko, strategija je nekako dobila kritike slične i od osoba stručnjaka koji se bave rodnom ravnopravnošću. Mi smo se potrudili da strategija bude najopšteg tipa i bilo je dosta različitih tu otpora tokom procesa pisanja strategije. Trudili smo se da pomirimo sve interese i da dobijemo dokument koji će biti najbolji i mogući i upotrebljiv u što većoj meri, a strategija, namera strategije je da direktivu EU nekako inkorporira u naše zakonodavstvo. Direktiva predviđa posebne mere za ranjive grupe, a deca, žene, osobe sa invaliditetom i slično su prepoznate kao ranjive grupe, nisu možda navedeni eksplicitno u strategiji, ali na nekim mestima i jesu, ali prosto mislimo da je dokument dobra osnova za pozitivne promene. Izvinjavam se, jeste, ali... Dobro, ajde, posle ćemo, izvinjavam. Dakle, već sam se usvrnula na to, dakle, nije tačno da strategija ne pominje decu žrtve, pominje. Druga stvar, akcioni plan je sastavni deo strategije, dakle, moraju se čitati zajedno, jer čine zvanično jedinstvenu celinu, to je prva stvar. Što se tiče psihologa, mi smo sate i sate proveli na radnoj grupi diskutujući na tu temu. Ali ono što se mora imati u vidu, da vi imate člana radne grupe i iz Ministarstva financija i da ni jedan policy dokument ne može biti usvojen na vladi bez pozitivnog mišljenja Ministarstva financija. Dakle, mi možemo da napišemo u strategiji šta god nam padne na pamet, da ćemo izgraditi 250 službi podrške, zaposliti 250 ljudi. Bez pozitivnog mišljenja Ministarstva financija neće se desiti ništa. Dakle, kada se piše ta vrsta dokumenata javnih politika, mora se imati u vidu i činjenica da bez njihovog pečata nema usvajanja, i o tome Bratislav govorio, dakle, mora se pomiriti realnost, dakle, i politička volja i budžet sa onim što je stav stručnjaka. Toliko. Naravno, to nam je svima poznato i uvek su finansije taj kamen spoticanja. To nam je jasno, ali to ne znači da treba da odustanemo od naših pokušaja da se stvari poprave, kako god. Mislim, ja vas sve potpuno razumem, jasno mi je. I u drugim zakonima je isto tako kada ih radimo, ali ne znači da ne treba da pokušamo, pa nekad ćemo nešto uspeti, kao što smo i do sada uspeli da promenimo
neke važne stvari u sistemu. Hvala vam u svakom slučaju. Sada će nam govoriti gospođa Katarina Mitić o projektu unapređenja položaja deteta u pravosudnom sistemu. Izvolite. Jel se čujemo? Čujemo se. Ja bez prezentacije ne počinjem. Dobro, dok čekamo prezentaciju da se predstavim u dve rečenice. Ja sam Katarina Mitić, po osnovnom obrazovanju klinički psiholog i porodični terapeut. Poslednjih 20 godina radim za međunarodne domaće organizacije, agencije Ujedinjenih nacija, evo poslednje dve godine u International Rescue Committee-u, gde upravljam projektom Child Rights in Serbia ili prava deteta u Srbiji. Odatle ide ova skraćenica KRIS. Projekat je fokusiran na unapređenje položaja dece u pravosudnom sistemu Republike Srbije i evo ukratko ćemo danas predstaviti rezultate tog projekta koji je trebalo da traje dve godine, znači trebalo je pre nekih 20-ak dana da se završi, ali što zbog korone i kašnjenja u izvođenju nekih aktivnosti, što zbog sredstava koja su preostala upravo iz tog razloga, mi smo projekat produžili i uspeli čak da ubacimo i neke nove aktivnosti koje se nadam da će biti korisne, baš kao što su i ove koje smo do sada uradili. Rekli smo osnovne informacije o projektu. Osim IRC-a koji je koordinator, projekat sprovode akcija protiv trgovine ljudima, Zboru protiv trgovine ljudima Astra i Centar za prava deteta. Imali smo veliku sreću da na ovom projektu imamo dva tako iskusna partnera koji su se u situaciji korone, budući da je vanredno stanje proglašeno mesec dana nakon početka projekta, fantastično snašli i eto nekako smo se prebacili na tu online komunikaciju, koordinaciju i uspeli da većinu aktivnosti sa uspehom realizujemo. Već sam rekla da je umesto 24 projekat trajao 29 meseci, a donator je Evropska unija, program prava i jednakosti i državljanstvo. Opšti cilj projekta onako zvuči, kako da kažem, birokratski, jel što je rekla Milica za naslov svoje analize. Ovo prosto ne možemo drugačije da prevedemo sa engleskog, a cilj je znači da se unapredi ishodi za decu koja su uključena u srpski pravosudni sistem ili u stvari ono što zovemo children in contact with the law, deca u kontaktu sa zakonom, kroz sistematsku primjenu konvencije o pravima deteta i principa koje ona zastupa i podršku zasnovanu naravno na dokazima u pravnim postupcima. Negde smo se bazirali na četiri osnovna principa, a ono što je veoma važno to je da je ovaj projekat pisan jedno dve godine pre nego što je započela implementacija. Program je nekako jako dobro bio koncipiran, međutim došlo je do toga da su se ljudi koji su u to vreme radili i predlagali aktivnosti na projektu, oni su se nekako razišli, otišli na druga mesta i nije baš bilo zgodno započeti jedan projekat od koga ne možete na početku da dobijete informacije od onih koji su u stvari ga smišljali. Međutim, uspeli smo da se organizujemo uz sve prepreke koje smo imali, da okupimo jedan tim stručnjaka, iskusnih koji nam je pomogao, a ono što je najvažnije među ovim principima, to je princip učešća, odnosno participacije dece, što nam je omogućio Centar za prava deteta kroz svoj DX klub, o kome sam, pretpostavljam da svi dosta znate. I bukvalno u svim aktivnostima od samog početka projekta, u razvoju svih materijala, deca su aktivno učestvovala. Takođe, važan princip je princip održivosti koji ne može baš svaki projekat da obezbedi. Koleginica Milica je ranije rekla da smo mi uspeli da preko Pravosudne akademije obezbedimo održivost najvažnijih rezultata projekta, a malo ću kasnije o njima više reći. Ova naša prezentacija je ovako šarena i vesela upravo zato što deca učestvuju u izgradnji svih informativnih materijala, pa tako i u izgradnji ovog templeta u kome predstavljamo. A saradnici su nam naravno oni koji su neophodni u jednom ovakvom projektu, to je Ministarstvo pravde, gde sarađujemo sa Vrhovnim kasacionim sudom, Republičkim javnim tužilaštvom, Pravosudnom akademijom, Savetom za maloletnike, eto gde upravo koji vi predstavljate, zatim višim i apelacionim sudovima.
U okviru institucija socijalne zaštite imamo centar za zaštitu žrtava trgovine ljudima, centre za socijalni rad i uključili smo zavode za vaspitanje, kako od istraživanja koje je sprovedeno na početku postupka, tako pokušavamo i kasnije da uključimo decu koje su na smeštaju ovim institucijama i profesionalce koji sa njima radi. Dragoceni saradnici su nam iz Ministarstva za unutrašnjih poslova, to je naravno odeljenje za maloletnike, imamo zatim Kancelariju za koordinacione aktivnosti u borbi protiv trgovine ljudima i u okviru ovog odeljenja za maloletnike naravno gospođu Oliveru Zečević i čitav njen tim. Mislim da je juče bila, sad ne vidim baš dobro. Ju, evo je ispred mene. Ju, izvinjavam se, Oliver. Od Agencije Ujedinjenih nacija, naravno UNICEF nam je najdragoceniji saradnik, a od nevladinih organizacija, osim Astre i Centra za prava deteta, tu su Atina, Beogradski centar, Centar za integraciju mladih i mnogi drugi. Takođe imamo i predstavnika akademskog sektora, s jedne strane to su profesionalci iz Instituta za kriminološko i sociološko istraživanje, a s druge strane pojedinci, eminentni profesori, od kojih jedna od njih sedi ovde sa nama, to je profesorka Vučković-Šahović. Očekivani rezultati projekta, neću sad da ih isčitavam, jer ćemo prosto kroz aktivnosti koje su realizovane doći do toga koji su rezultati. Nešto što je bilo veoma važno u ovom projektu, a to je formiranje savjetodavnog odbora projekta, takozvanog Project Advisory Boarda, koji većina projekata ima i koji se formiraju nekako onako po defaultu, koji se okupljaju ili ne okupljaju. Jedan od rizika projektnih, kada smo započinjali projekat, bio je da li ćemo uspeti da animiramo te naše dragocene saradnike. Međutim, desila se jedna neverovatna stvar koja je ovaj projekat u stvari učinila uspešnim, a to je da su ljudi koje smo odabrali, odnosno koji su predlogom projekta bili predloženi da učestvuju u radu ovog savjetodavnog odbora, bili fantastično izabrani, da su bili jako odazivni, da su nam pomogli da kreiramo aktivnosti, da su nam pomogli da revidiramo, znači u samom hodu, mnoge aktivnosti, jer to je naravno bilo neophodno. A isto tako davali su dragocene komentare na sve produkte projektne i vidjet ćete malo kasnije šta smo mi to sve napravili, čak i opipljivo, jel postoje i ti neki priručnici koje smo uradili. Osim treninga, naravno, i onog znanja koje merimo kroz svakodnevni rad profesionalaca koji su treninge prošli. Što se tiče tog savjetodavnog odbora, imamo predstavnike Vrhovnog kasacionog suda, Republičkog javnog tužilaštva, Pravosudne akademije, Saveta za maloletnike, nevladinih organizacija, akademskog sektora i da ne nabrajam. Do sada se taj savjetodavni odbor sastao 6 puta, to je bio i ukupan broj sastanaka predviđen, međutim napravili smo još jedan budući da imamo produženje projekta. I evo ovako, imali smo na početku projekta konferenciju. Ta konferencija je trebalo da se održi u prva 3 meseca, odnosno prva 2 meseca projekta, ali je zbog korone i vanrednog stanja, te vanredne situacije, ona stalno odlagana i eto došli smo do toga da smo tek u septembru uspeli da organizujemo u tom nekom hibridnom modelu, da kažem, i uživo i učešćem preko Zooma. Dosta ljudi je prisustvovalo samoj konferenciji, a mnogi su se uključivali i online. Ovde imate brojke, koliko ih je bilo. Bio je dobar odaziv i novinara, odazvali su nam se i ministri, tako da, eto, sve u svemu ta konferencija, ono što kažu u narodu, kako sam se nadala, dobro sam se udala, konferencija je ispala dobra. Vidite da smo poštovali distancu, maske, sve je bilo kako treba. Jedan od značajnih produkata projekta, u stvari dva postoje koje su značajne, odnosno najznačajnije. Jedan je formativna analiza. Za izradu ove analize angažovali smo konsultanta po predlogu Instituta za kriminološko i sociološko istraživanje, koji sedi ovde sa nama, to je Milica Kolaković-Bojević. I uradili smo u stvari analizu tog nekog pravnog i političkog okvira, to je jedan deo analize, a drugi deo se odnosi na praksu.
uradile su je Astra i Centar za prava deteta. Astra je doprinela onom svojom jednogodišnjom analizom slučajeva sudske prakse, gde su ovog puta bila uključena i deca žrtve trafikinga i drugih krivičnih dela. Treći deo je bio istraživanje koje je sproveo Centar za prava deteta. Malo smo imali teškoća, nekako nam je taj konkurs, odnosno taj online upitnik bio plasiran u toku leta i bio je slab odziv. Međutim, centar je iskoristio sve raspoložive kanale, društvene mreže i uspeli smo da sakupimo, odnosno oni su uspeli da sakupe 1500 dece. Naravno, tu su bila uključena deca iz opšte populacije koje su upitnik popunjavala online i deca iz Zavoda za vaspitanje. Čak smo uspeli da dođemo i do VP doma u Kruševcu, koji naravno ima jako loše tehničke uslove. Nikako nismo mogli taj upitnik da im pošaljemo online pa da ga popunjavaju, nego smo eto fizički štampali upitnike, nosili tamo, oni su vraćali. Tako da eto, puno je truda uloženo, a rezultate imamo u publikaciji formativne analize, koju, eto, ja predlažem da, pošto ćemo imati spisak učesnika ove konferencije, da ja u kontaktu sa Ines kontaktiram sve vas, pošaljem vam jedan mail, pa ukoliko želite, možemo vam poslati ili ovu, kako se kaže, kad je... Pa, ne to, nego... da, ili ovu verziju, znači... Molim? Elektronsku. Elektronsku. Ne mogu reći da nađem. Ili elektronsku verziju, ili čak i ovu kopiju, hard kopiju ili priručnik sam. Organizacija Astra je u okviru svog programa imala okrugle stolove koji su organizovani online uglavnom. Jedan se odnosio na položaj prava dece žrtva u krivičnom postupku, a drugi je bio fokusiran na posebno ugroženu decu u kontaktu sa zakonom i to tri grupe dece, one koje su žrtve trafikinga, seksualnog nasilja i unaccompanied minors, odnosno deca u migrantskoj populaciji bez roditeljske pratnje ili odvojeno od roditelja. Vladalo je veliko interesovanje za ove okrugle stolove, trebalo je da njima prisustvuje nekih 50-ak ljudi, međutim, to za svaki se javilo po 100, između 100 i 200 i onda je ovi okrugli stolovi su bili akreditovani komore da, za socijalne radnike i bile su veoma dinamične, diskusije su bile vrlo interesantne. Ukupno je bilo, kao što vidite, 246 učesnika, što je priličan broj za ovu vrstu događaja. Evo sad jedne sličice sa Zoom platforme. Nadam se da u buduće nećemo morati ovako da radimo i da će ovo ostati samo eto uspomena na jedan period kada smo morali da promenimo kompletno način rada. Astra je takođe u svom kurikulumu imala i organizovanje treninga za studente prava, odnosno prvo su razvili jedan metodološki okvir i kurikulum za ovaj trening i bilo je zamišljeno da se studenti edukuju kako će pratiti sudsku praksu, odnosno prisustvovati suđenjima i nakon toga napraviti jedan izveštaj. Međutim, korona nas je u tome omela, studentima je bio zabranjen pristup u sudnice, tako da smo morali da tu aktivnost modifikujemo, ali su svakako treninzi za studente održani i oni su bili onako meni lično fascinacija koliko su ti mladi ljudi, imali smo i studente završne godine i tek diplomirane pravnike, koliko su aktivni, koliko su motivisani, ambiciozni, ti treninzi su bili zaista jako dinamični. Okupili su oko 40-50 učesnika. Ovo je slika sa jednog od treninga. Aha, moram sad da se vratim ovde da kažem kako je modifikovana ta aktivnost. Budući da studenti nisu mogli da prisustvuju, onda je u komunikaciji sa Institutom za kriminološko-sociološko istraživanje i Pravosudnom akademijom dogovoreno da se aktivnost provede sa onima koji inače rade u sudu, saradnicima, i oni su... Međutim, kako beše?
Milice. Nije moglo da se to tako realizuje, nego je na kraju Institut za kriminološko i sociološko istraživanje uradio finalni izveštaj. Uz pomoć foruma sudija, budući da je forum sudija imao pristup, onda je prikupljena sudska praksa, znači u svim onim postupcima koji su pravnosnažno okončani tokom 2020. godine. Znači, zapravo je rađena analiza sudske prakse umesto monitoringa sudskih postupaka. E, dobro, eto, to je tako urađeno. Imamo taj finalni izveštaj i on je dostupan isto u elektronskoj verziji i na srpskom i na engleskom i možete ga dobiti ukoliko ste zainteresovani. Sad smo došli do jednog bisera ovog našeg projekta, a to je priručnik za treninge o pravosuđu po meri deteta. Razvili smo taj priručnik, Boga mi se zidao ko skadar na Bojani nekoliko meseci. Pravosudna akademija je bila zadužena za izradu tog priručnika sa mnoštvom saradnika i konačno smo to uradili. Imali smo trening u dvodnevni, dva puta po dva dana trening koji je održan u Zrenjaninu i koji je Milica ranije pomenula. To je bio trening za trenere. Odabrano je 10-11 otprilike stručnjaka, profesionalaca iz oblasti sudstva, iz tužilaštva, policije, koji će naravno te treninge držati za druge profesionalce u ovim oblastima. Ono što je bilo interesantno, mi smo radili jedno pilotiranje ovog budućih treninga i to se pokazalo jako korisnim. Uz prisustvo članova savjetodavnog odbora i trenere, urađen je u stvari, čitav trening je izveden i onda smo imali priliku da na licu mesta vidimo koje su dobre strane, šta tu nedostaje i da na taj način korigujemo ove treninge koji su kasnije održani u 4 grada, u Beogradu, Novom Sadu, Nišu i Kragujevcu. I tu je edukovano ukupno 80 stručnjaka. Očekujemo od Astre istraživanje posle 3 meseca od tih treninga da vidimo da li se i koliko stečena znanja kroz ovaj trening primenjuju u praksi. Na slici je priručnik koji, nažalost, nećemo moći sa svima da podelimo, jer budući da smo obezbedili održivost ove aktivnosti, većina tih priručnika biće distribuirana trenerima i onima koji će biti na treninzima u nastavku, znači onim treninzima koje će organizovati Pravosudna akademija. Premašila sam vreme, jel? Ovo su ove slike sa naših treninga. Predlažem da sad, pošto je pored mene Milana i pošto će ona govoriti o aktivnostima Centra za prava deteta, a ovo je upravo slajd koji se odnosi na njihove aktivnosti, na slici je poster koji su proizvela prvenstveno deca, a naravno uobličili dizajneri, da Milana više kaže o tim aktivnostima. To su te grupne sesije korisnika. Ono što nama predstoji do kraja projekta, ovo je jedna sličica sa okupljanja, sa jedne sesije gde su deca se upravo bavila razvojem tih informativno-edukativnih materijala, znači iz ovog DX kluba. A ono što nam preostaje, to je nešto što je već pomenuto, trening za medije koji će okupiti predstavnike sudstva, tužilaštva, policije, nevladinog sektora, socijalne zaštite i naravno novinare kao važnu kariku. Taj trening smo planirali za iduću nedelju, 3. i 4. Centar za prava deteta treba da organizuje konferenciju za štampu, kasnije, tokom marta meseca. Radit će se umeđu vremenu evaluacija projekta i sve te rezultate, znači o postignućima projekta i ovoj finalnoj evaluaciji saopštit ćemo na konferenciji koju ćemo održati u poslednjem mesecu, negde smo to planirali oko 10. juna. Eto, ja vam zahvaljujem na pažnji, izvinjavam se ako sam premašila vreme. Hvala vam. Ovo je zaista interesantan projekat. Nadam se da ćemo još nešto o njemu čuti. A sada ću dati reč predstavnici Centra za prava deteta. Ovde je najavljena Jasmina Miković, ali vidim da nije Jasmina nego Milana. I ja vas molim za još malo pažnje, malo smo prekoračili vreme, jer ovo je vrlo interesantan deo naše konferencije. Nadam se da će Milana govoriti o učešću dece, obzirom da su oni imali vrlo aktivno učešće dece u okviru ovog projekta, a i inače mislim da imate jednu grupu koja radi u okviru vašeg centra. Pa da nam nešto kažete o tome kako oni nas vide. Ja sam imala interesantne susrete sa nekim od članova te grupe. Izvolite. Mađi, hvala vam. Ja isto imam prezentaciju. Sad ne znam koliko imam vremena da je pratim, pošto
dobila sam poslednju priliku da pričam, pa sam... Da, na brzinu ću, preskočit ću. Samo da želim dobar dan još jednom svima. I ja ću sada da se nadovežem na Katarininu priču i na izlaganje projektnih aktivnosti koje je Centar za prava deteta sproveo u okviru pomenutog KRIS projekta. Ja sam sad ovde izvukla o istraživanju pravosuđa po meri deteta, ali s obzirom da je Katarina već spomenula da je to jedan od produkata na ovom projektu, a nemamo mnogo vremena, sada ću malo da ubrzam. I samo da napomenem da je cilj tog istraživanja bilo da prikupi mišljenja dece o pravosuđu po meri deteta i nivou njegove usaglašenosti sa usvojenim standardima pravosuđa, kao i da se utvrdi nivo informisanosti dece o pravosuđu po meri deteta, o pravima koje imaju ukoliko dođu u kontakt sa pravosuđem. Sada ću da preskočim ove rezultate istraživanja. Samo ću da naglasim da rezultati istraživanja pokazuju da deca i mladi iz generalne populacije, generalno, iz opšte populacije generalno nisu informisani o pravima koje imaju ukoliko dođu u kontakt sa pravosudnim sistemom. I tako 44% uopšte nisu informisani, 28 ispitanika je delimično informisano, a samo 3% ispitanika smatra da su deca i mladi u potpunosti informisani. I kao jedan od načina koji su ispitanici u ovom istraživanju naznačili, jedan od načina na koji deca mogu da se informišu o svojim pravima, oni su naznačili školu, medije, društvene mreže, ali i postere, plakate, brošure. I ti zabrinjavajući rezultati istraživanja su poslužili centru kao povod da izradimo brošuru i poster Pravosuđe po meri deteta, koji su namenjeni deci i mladima kako bi se oni informisali o svojim pravima. I kao što je Katarina rekla, deca i mladi članovi kluba DX Centra za prava deteta su učestvovali u izradi ovih i svih drugih rezultata i informativnih materijala. Pored dece članova kluba DX, u izradi ovih materijala učestvovali su srednjoškolci iz srednjih škola iz Niša, Novog Sada, Bajine Bašte i Dimitrovgrada. I pored toga, treća stvar koja je izrađena u okviru ovog projekta je video pravosuđa iz ugla dece i mladih, koji je, kao i prethodno što sam naglasila, namenjen da se ukaže na značaj informisanja dece i mladih o ovoj temi. I tu je isto kao i u prethodnoj aktivnosti, kao što vidite na ovim fotografijama, deca, članovi članice kluba DX su aktivno učestvovali u kreiranju ovog videa od samog početka, davanja ideje za scenarijo, preko snimanja i nakon toga davanja komentara na draftove videa. I sad ću na brzinu još da kažem, pored ovog projekta, Centar za prava deteta sprovodi i druge projekte u okviru kojih je naravno participacija dece uzeta u obzir i tako smo u okviru projekta Fokus radimo zajedno za pravosudni sistem koji centru ima prava i potrebe deteta i koji se sprovodi sa organizacijama iz Mađarske, Rumunije, Bugarske, Grčke, Belgije i Holandije. Izradili smo animirani video o pravima deteta u pravosudnom sistemu sa posebnim akcentom na individualnu procenu i ovaj video je koristan resurs kako deci, tako i njihovim roditeljima, a može da bude naravno i stručnjacima koristan resurs i on ukazuje na značaj primene multidisciplinarne procene deteta u kontaktu sa zakonom, bilo da se javi kao žrtva, svedok ili učinilac krivičnog dela. I druga stvar koja je isto urađena u saradnji sa članovima kluba DX je informativna digitalna platforma Pravosuđe po meri deteta,
i ona pruža kompletne informacije šta je pravosuđe po meri deteta, razlozi zbog kojih može dete da dođe u kontakt sa zakonom, koja prava dete ima kao učinilac, žrtva, sve do krivičnog dela. Na ovoj platformi se takođe nalaze svi prethodno pomenuti informativni materijali koji deci mogu da budu od koristi. I ova platforma takođe je korisno sredstvo za njihove roditelje, ukoliko su im potrebne neke od informacija. Ja sam sad baš brzinski ispričala, hvala vam na pažnji. Meni je žao što sad nismo mogli malo da prođemo, da vam pustim ove videe i da vam pokažem brošure, ali sve se nalazi na sajtu Centra za prava deteta, tako da i ukoliko imate nekih dodatnih pitanja, tu sam. Hvala vam. Hvala Milana. Ja vas zaista pozivam da pogledate brošuru. Brošura je jako lepa i pogledajte i video na njihovom sajtu. A mi smo sada završili ovaj radni deo i prilično smo zakasnili, te ja predlažem, pošto nas čeka ručak u 11 sati, da napravimo da napravimo kratku pauzu od 15 minuta pa da idemo na zaključke. Slažete sa tim? Da ne bude ona dugačka pauza. Znači, za 15 minuta se vidimo.
lista svih obaveznih učesnika u postupku prema maloletnicima bili strože sankcionisani ili uopšte sankcionisani za davanje ovih informacija. Jer novinari, to je jedan par rukava, a dolazak do informacija je drugi par rukava. Mi smo pre dve godine imali slučaj reality showa, ne dolazi mi reč kojim bi to opisala, kojim su svi mediji izveštavali otmici maloletne devojčice, čak su i otmičaru dali nadimak tepajući mu i to je pratila cela Srbija. Ja mislim da je Beogradski centar za ljudska prava podneo krivičnu prijavu protiv NN izvršioca koji je u stvari učinio dostupnim ove informacije medijima. Tako da, eto, neko moje razmišljanje koje prenosim savetu je da bi ovo možda trebalo da bude malo organizovanije, pravno regulisano, možda čak i kroz ovaj nov nacrt zakona o maloletnicima. Hvala vam puno svima. Hvala vam i ovo je jedna nova ideja o kojoj ćemo razmisliti. Hvala vam u svakom slučaju. Izvolite. Izvolite, profesor. A taj kad uvati, taj je gušta. Jer se čujemo, džaba vam novci, moji sinovci i sinovice, pošto vidim da budem rodno ravnopravan. Džaba vam promena politike, međunarodni standardi, principi i sl. Džaba vam nov zakon, džaba vam podzakonska... broj ljudi da na provereno delotvoran način vode takozvani forenzički intervju. Forenzički intervju nije isto što i savetodavni, nije isto što i dijagnostički intervju. Stručnjaci kažu da je forenzički intervju zapravo veština da pomognete detetu da se propne na prste i da bude više nego što jeste, da se uzdigne na maksimum svojih sposobnosti, da se suoči sa traumom koju je preživelo i u za njega neprirodnoj situaciji, u razgovoru sa autoritativnom osobom i da bude u stanju da opiše ta svoje iskustva, da bi ta iskustva na sudu mogla da budu prihvaćena kao validna i pouzdana. Traumatično iskustvo svakog zlostavljanja, zbog čega se deca često povuku i saopšte, ako saopšte, ikad, posle određenog vremena. Kad dete prevali preko jezika, onda se često suoči sa novom traumom, a to je da li će ljudi, taj kome je saopštio, to prihvatiti ili neće prihvatiti, sumnjati ili neće sumnjati. Ali je tragično da kad dete prođe kroz svu tu traumu, traumatično iskustvo, potiskivanje, poveravanje, da neko nezgrapno, u nameri da pomogne, kompromituje sadržaj njegovog iskaza i dođemo do toga da pravda ne bude zadovoljena. Zato još jednom, ne propustite da u vašim predlozima na neki način formulišete i tu potrebu, jer sve ovo će ostati mrtvo slovo na papiru ako mi zapravo nemamo stručnjaka koji su vični da ne samo slovo, nego duh zakona primene do kraja. To ne znači baš ono što sam rekao na početku, džaba vam novci.
u redu je, sve te promene su u redu, ali ja tražim, šta tražim? Uzemljenje. Tražim da se to spusti do same prakse. Vrlo korisno. Mi smo već neki od vaših zaključaka implementirali, možda nevešto, ali ćemo se korigovati uz vašu pomoć. Hvala vam. Izvolite. Dobar dan, ja sam Slađana Čolović, predsednica sam Višeg suda u Novom Pazaru i želim da se nadovežem na diskusiju od malo pre u vezi psihologa koji postoji u sudu. Viši sud u Novom Pazaru je jedan od sudova koji ima psihologa. To je predviđeno za radno mesto, za maloletničku delinkvenciju i psiholog radi već 12 godina na tim poslovima. To je od velikog značaja za rad sudova i podrške i žrtvama i svedocima krivičnih dela. Mi smo svakako i u programu sudova koji su dobili videokonferencijski link i posebnu prostoriju gde bi se pružala takva pomoć maloletnim učiniocima i oštećenima i svedocima kao žrtvama krivičnih dela. Povodom toga smo i imali određene prezentacije i konferencije za štampu i neke obuke. I upravo i što je profesor Đurađ rekao malo pre, to je lice koje je sposobno da izvrši forenzički intervju. To govorim iz iskustva. Ja sam i sudija krivičar. Puno sam radila i maloletnike pre nego što sam postala predsednik suda, a sada to gledam i sa druge organizacione strane i mogu da vam kažem da Ministarstvo financija nema ništa sa tim. Akt o sistematizaciji radnih mesta pravi predsednik suda, a Ministarstvo pravde daje saglasnost na takav akt o sistematizaciji. Tako da ja predlažem da ne odustanete od takvog predloga, da se za ove potrebe u sudu svakom ko radi sa maloletnicima ustanovi ovo radno mesto, to je izvodljivo skroz. Hvala. Hvala koleginice, ovo su svakako vrlo korisna obaveštenja i otprilike sam ja znala da to može da se nekako realizuje, nisam znala kako, hvala vam što ste nam sada to objasnili. Izvolite. Evo, ja se javim i danas, moje ime Rada Divac, drago mi je zaista što sam učesnik ove konferencije, što imam neke sjajne saradnike ovde koji su nekada pre 15 godina bili kod nas radeći neke lokalne planove kao što su Ljubinke i kao što je Olivera. Ja hoću da kažem, a malo mi profesor tu pomogao da nekako centre socijalni rad kao ustanove gde sva ova deca i učinioci i žrtve prolaze, zaista su u svom radu izgubile značajan deo onoga što bi trebali da rade. Uvođenje vođenja slučaja u centre socijalni rad ne radi više tim stručnjaka koji je radio sa decom, gde je radio psiholog, socijalni radnik, pedagog, po potrebi izuzetno pravnik. Izuzetno. Sada su voditelji slučaja, sada svi smo psiholozi i pedagozi i socijalni radnici i pravnici, tako da ja mislim da se u tom delu izgubilo mnogo u radu kako sa ovom kategorijom dece i mladih, tako i sa svim drugim kategorijama sa kojima mi radimo. Ja bih volela da u okviru rada kako grupe koje, kako tima vašeg, tako i svih drugih koji rade i strategije i donose strateška dokumenta, nekako bude ljudi iz prakse. Ja ponekad imam strašan utisak, a u praksi sam dugo, da nekako imamo ono es katedra. Ovi sednu i tako naprave strategije, treba da ih primenimo. Da li je moguće sve to tako, to tako lepo zvuči kada čitate, odnosno prijemčivo je ušima. Da li možemo u svim našim sredinama, na svakom mestu, primeniti sve to na način da bude dobro onome na koga se odnosi. I meni je drago što sam danas ovde i što sam čula mnogo dobrih stvari, što sam videla neke ljude koji sjajno rade svoj posao, razmenila s njima ono što može meni da koristi, a i podsjetili se nekih stvari koje smo radili ranije. Ali evo, to je moja preporuka
savetu da prosto negde nije moguće naravno uključiti svu praksu, ali je dobro, živimo u različitim sredinama, živimo na, u drugačijim uslovima i nije uvek isto primeniti određene standarde u Beogradu gde imate neke resurse i u mom Prijepolju gde nemate te resurse. Hvala. Hvala vam. Ja lično, a i mi u Savetu smo uvek za unapređivanje saradnje i mislim da ta saradnja između svih ljudi koji su uključeni u taj proces rada sa maloletnicima u kontaktu sa zakonom je ključna. I u tom smislu mi, Savet je vrlo otvoren za svaku vrstu saradnje, pomoći, konsultacija. Možete nam se uvek obratiti, a mi ćemo dalje preporučivati da se taj rad i u vašim institucijama unapređuje. Mi smo savet koji je osnovan prema zakonu o maloletnim učiniocima krivičnih dela u koje je uključena i zaštita maloletnih oštećenih, ali u suštini se to odnosi na krivični postupak. I mi znamo da razni ljudi, stručnjaci iz svog posla učestvuju u tom postupku i u tom smislu smo otvoreni za svaku saradnju i mimo krivičnog postupka. Tako da nam se u svakom trenutku možete obratiti, a ovo je takođe vrlo korisna sugestija. Hvala vam. Dobar dan još jednom. Za kolegi koje me ne znaju, Nemanja Antonijević, specijalni pedagog Centra socijalni rad u Beogradu, odljenje Surčin. Samo kratko bi podsjetio na nešto. Malo pre sam gledao, ide tema, kaže pravosuđe po meri deteta. Da, to je u stvari ono što nama treba. Moram čisto jedno zapažanje da kažem. Dete od 14 godina u Nemačkoj je dete koje se igra. Dete od 14 godina kod nas je dečačić koji se zaljubljuje, koji izlazi u grad, jedan osmak, onako momčić jedan. Dete sa 14 godina u Afganistanu je dete koje je spremno da krene iz Afganistana sa kolonom u zapadnu Evropu da radi. To su sve deca od 14 godina različitog psihofizičkog statusa. Kad radimo pravosuđe po meri deteta, moramo da gledamo naše dete. Znači, da se usmerimo isključivo na naše dete. Mi nemamo iste plate kao ljudi u Briselu, nemamo istu muziku, istu igru kao ljudi u Briselu, ne odevamo se isto. Zašto moramo da imamo isti zakon? Dajte da prilagodimo našoj deci da bi našoj deci pomogli. Znači, to je ceo smisao. Nije ideja, još jednom da ponovim, nije ideja kod dece kažnjavanje. Znači, ideja, mera kod dece je pomoć i podrška toj deci. Ljudi s kojima godinama sarađujem i koji sarađuju sa mnom znaju kakav odnos imam prema deci. Dajte da malo pogledamo, da gledamo iz ugla naše dece, da ne odbacimo, ne pomera se granica nikako i nipošto, makar da se o tome razmisli. Hvala vam. Hvala vam. Naravno da je jako važno kada radimo sa decom, od ključne važnosti su okolnosti u kojima oni rastu i sazrevaju. Ja verujem da smo svi toga svesni i da nije isto čak i u okviru jedne ove naše male države dete koje raste u Beogradu u odnosu na dete koje raste u nekom manjem mestu u Srbiji. Potpuno i drugčiji način života i drugčiji su i kriterijumi prema našoj oceni njihovog odrastanja i prema onome šta su oni učinili, naravno. Ali što se tiče granica i određivanja granica punoletstva, granica do kojih se neko smatra detetom, a neko maloletnikom, kako je u našem zakonu, postoje ipak međunarodni standardi. Punoletstvo je kod nas godinama već, ja ne znam od kad, već predviđeno da nastane sa 18 godina. Tada se i druga prava i drugi zakoni su tome prilagođeni. A što se tiče te razlike između deteta i maloletnika, vi imate u našim zakonima tu razliku u odnosu na dete do 14 godina i onog maloletnika koji ima više od 14 godina i kada su u pitanju učinioci i kada su u pitanju oštećeni. Mogli bi da razmislimo i svakako se razmišlja o takvim predlozima kada oni dođu na red, ali ja vas moram podsjetiti, to je moje lično mišljenje, šta znači krivična odgovornost i šta ona sve podrazumeva. Ona podrazumeva odnos nekog lica prema radnji koju vrši.
Znači, svest o zabranjenosti, svest o posledici, njegovo razmišljanje o tome, ne možemo izjednačiti dete, po mom mišljenju, ne možemo izjednačiti nekoga koji ima manje od 14 godina sa nekim koji ima 17, na primjer. Mislim, to je nešto, to su razlike koje su do sada ustanovljene. Činjenica je da deca sada brže sazrevaju, ali ja mislim ne toliko brže da bi mi njih mogli smatrati dovoljno zrelim da izvrše krivična dela sa svim onim elementima koje mi tražimo za krivičnu odgovornost od odraslih. Prosto, mislim da je to jako teško učiniti i ja lično se ne slažem sa pomeranjem granice krivične odgovornosti u odnosu na ovu granicu koja je sada postavljena. A u svakom slučaju, mislim, sve što je rečeno su stvari o kojima treba razmišljati, razmisliti, jer su to stvari koje dolaze od ljudi iz prakse. Možda će se nekad ta granica pomerati, vidjet ćemo, mislim, pomera se, život nam se okrenuo i sad u koroni nam se život potpuno okrenuo sa raznih aspekata i sa drugim stvarima, tako da to su dinamične stvari koje će se dešavati. Izvolite, koleginice. Dobar dan. Ja sam Irena Sremački, Centar za socijalni rad Novi Sad. Pa ja bi moj utisak prosto na ovu temu. Nekako mi se čini da ideja o pomeranju granice krivične odgovornosti ide u stvari iz nemoći da pružimo toj deci uslugu koja im je potrebna. I nije rešenje da mi pomeramo granicu. Rešenje je da mi stvorimo usluge koje će pomoći toj deci, a ne da ih proglasimo odgovornim na uzrastu gde oni realno nemaju svoju ni psihofizičku zrelost da odgovore. Znači, nije nam rešenje pomeranje granice, nego je rešenje razvijanjem usluga, razvijanjem podrške za rad sa tom decom. Hvala vam i opet dolazimo do onoga što je ključni problem, a to je finansiranje i ja zaista mislim da treba, da treba nekako sa svih strana da pomerimo to finansiranje, da tražimo od države da uloži više novca u obezbeđivanje uslova za razvoj dece, kako god. Mislim, jer to nije, to je mnogo manje skupo od raznih drugih stvari u koje se novac ulaže. Tako, mi ćemo se truditi, ali vidjet ćemo koliko ćemo uspeti. Izvolite. Dobar dan. Sonja Nešić, viši javni tužilac u Pirotu. Imam jedan predlog koji je logičan sled nastavka diskusije koja je trenutno aktuelna. Ja bih samo iskoristila priliku koja vam se pruža da u okviru normativnog normiranja posvetimo malo veću pažnju deci uzrasta ispod 14 godina. Slažem se ja, ukoliko su međunarodni standardi, da se ne pomera granica krivične odgovornosti, ne mora da se pomeri granica krivične odgovornosti i nismo zagovornik toga. Samo ću vam s aspekta prakse pokazati zašto je moj predlog u tom pravcu. Imamo, zbog ovoga što smo juče čuli, da mali broj dece, da kažem, ispod 14 godina, mali broj, izvrši veliki broj krivičnih dela. Verujte, u praksi nam se dešava, iako smo malo tužilaštvo, da do 14 godina imamo izvršilaca sa preko 100 izvršenih krivičnih dela. Obavezno i po pravilu, po ispunjenju uslova za krivičnu odgovornost, javljaju se kao povratnici. I problem se dalje usložnjava primjenom mera institucionalnog karaktera, ali opet mi nismo rešili problem. Da li su to mere zavodskog karaktera, otvorenog tipa, zatvorenog tipa i nakon punoletstva opet su povratnici. U tom smislu, moj predlog je da iskoristimo priliku i šansu koja nam se pruža, da posvetimo malo veću pažnju ovoj kategoriji uzrasta ispod 14 godina. Kako će to ići, ja verujem u savet i u vaš stručan rad i iskustvo, eventualno možda u smislu institucionalnog povezivanja ili nekih konkretnih rešenja kako i šta raditi sa tom decom. Iz jednog jedinog razloga, jer obično potiču iz nekih socijalnih sredina gde nemamo saradnju roditelja i tu ustanove socijalne zaštite malo mogu samostalno učiniti. Eto, toliko.
Hvala vam. I ovo je na liniji onoga o čemu smo mi razmišljali, o čemu razmišljamo, šta raditi u takvim slučajima. Mi kao sudije, tužioci, mi možemo eventualno da tražimo evidentiranje takvih postupaka pa da bi imali tu informaciju kada kasnije vodimo postupke, kada oni postanu krivično odgovorni. Ali to očigledno nije dovoljno i nije u tome stvar. Nije stvar samo u evidenciji da bi neko bio strože kažnjen, da tako kažem. Nego je stvar u tome šta sa takvim, u takvim situacijama učiniti. Kako toj deci pomoći, kako ih prevaspitati, kako ih istrgnuti na neki način iz sredine u kojoj žive, u kojoj nemate ni saradnju sa roditeljima i u kojoj za njih ne postoji šansa da izađu iz tog dosadašnjeg načina života. Hvala vam na ovome, mi ćemo i dalje pokušavati da radimo na tome, ali verujte kada spomenemo centrima za socijalni rad da i tu nešto dodatno prošire svoje delatnosti, oni su ljudi zaista u velikim problemima jer ih nema dovoljno, jer su opterećeni raznoraznim, koliko ja shvatam, administrativnim poslovima koji nisu za njih i prosto nemaju dovoljno kapaciteta da se i time bave, što je nekako ružno i reći, jer to time, to su deca. Znači, oni moraju, mi moramo kao društvo da se okrenemo prema ljudima, a ne prema administrativnom rešavanju i ispisivanju papira. Hvala vam u svakom slučaju. Dobar dan svima. Ja sam Marko Anovičić iz Zaštitnika građana, nacionalni mehanizam za prevenciju torture, ko ne znam za nas, naš posao je poseta mestima lišenja slobode, radi provere postupanja prema licima lišenja slobode i uslova kojima borave. Dakle, u kontekstu ove konferencije, mi se bavimo praktično onom najmanjom grupom dece lišeno slobode, oni ne bi trebali da budu lišeni slobode, a dakle, postoji jedna mala grupa koja je ta krajnja mera izrečena. U proteklom periodu bavili smo se vaspitno popravnim domom, bili smo u poseti prvoj polovini prošle godine. Imamo izveštaj sa preporukama koji će uskoro biti objavljen na sajtu našem, uskoro jer smo čekali odgovor vaspitnog popravnog doma o postupanju po preporukama koje su upućene. Želeo bih da kažem da smo generalno bili pozitivni i afirmativni situacijom koju smo zatekli na terenu, uz neke nedostatke koje smo uočili, ukazali i preporučili da se isprave. Ono što je ostalo otvoreno pitanje kad je VP dom u pitanju je to obrazovanje, dakle, deca koje tamo završe osnovnu školu ne mogu da dobiju ono majstorsko pismo, kako se to zove, dokument koji će im biti potreban kasnije na tržištu rada. Ono što je nama poznato i u komunikaciji sa upravnikom VP doma koji je bio juče ovde među panelistima je da se radi sa školskom upravom na rešavanju tog pitanja. Takođe, u izveštaju smo pohvalili brojne programe o kojima se govorilo juče u radu sa decom i generalno govoreći brižljiv odnos koji smo videli od službenika, kako i tretmana, tako i ostalih prema toj deci koja se nalaze tamo. Pre nego što ste izmenili naziv konferencije, dakle, meni je stigao poziv Deca u kontaktu sa zakonom, pa je sad u Deca u kontaktu sa pravosudnim sistemom, čini mi se ispravnije naziv sada, ali eto da kad govorimo o deci u kontaktu sa zakonom, radili smo sa decom iz migrantske populacije, migranti, tražioci azila, izbeglice, strani državljani, kako ih prepoznaje naš zakon. U prethodne dve godine smo obišli dva zavoda na teritoriji Beograda u kojoj se smeštaju strani državljani bez pratnje, deca bez pratnje. Dva prihvatilišta ili centra za azil, komisarijata za izbeglice i migrante i dve kuće kojima upravljaju humanitarne organizacije. Takođe imamo izveštaj sa preporukama kod nas na sajtu. Ne bih vas mnogo zadržavao oko tih aktivnosti. U nekim budućim planovima voljeli bismo da vidimo zavode za vaspitanje i obrazovanje, znači neke te ustanove koje su u kojima se izvršavaju te krivične sankcije, odnosno Niš, Beograd i Knjaževac, pa ćemo vidjeti na koji način može naš mandat da se ostvari u tim ustanovama.
Takođe, mi smo jedni od onih, ako sam sudio juče, razumeo pet mišljenja na predlog izmene i dopuna zakona o maloletnim učiniocima. MPM je učestvovao u javnoj raspravi i dao neke predloge. Koliko sam uspeo da shvatim, uglavnom su predlozi usvojeni, ali ja na kraju nisam video taj dokument i izveštaj o javnoj raspravi onako siromašan, prosto ne mogu da vidim šta je usvojeno, a šta nije. Možda će vam biti zanimljivo da smo mi u tom mišljenju na predlog izmena i dopuna referisali smo na brojne međunarodne standarde i domaće zakone, ali, a među njima i ovaj komentar o kom ste pričali, komentar Komiteta za prava dece koje ste pričali u prvom delu današnjeg dana, tako da eto i mi ga imamo u vidu, jel, to bi želeo da kažem, bilo bi vam zanimljivo. U ovom trenutku imam i pitanje za paneliste, dakle, samo za pojašnjenje oko tog zakona. Koliko sam ja juče razumeo, otišlo je pred Evropsku komisiju i čeka se sada da nam se vrati, jel, pa da bude u formi predloga. Međutim, danas čujem od koleginice, sad ja ne vidim odavde koja je pričala sa instituta, da se radi na novom zakonu, jer potrebne izmene prelazi 30% materije, građe, jel? Pa me se zanima šta je tačno, u kojoj smo fazi s time, da se radi novi zakon, sad očekujemo novu radnu grupu i sad ceo taj krug ponovo ili ne. I samo bih dao doprinos ovoj priči u vezi snižavanja godina za krivičnu odgovornost. Čini mi se da je jasno da od toga nema ništa. Međutim, moje lično mišljenje je da krivično-pravni odgovor na bilo kako ponašanje dece nije jedini koji je moguć. Odnosno da i bez snižavanja praga, odnosno uzrasta, možemo propisati adekvatnim zakonima mere koje bi mogle da se preduzimaju prema porodici, deci koje ispod 14 godina iskazuju to delikatno ponašanje. Sad ne znam da li se slažete, ali to je moguće uopšte ili nije, ali eto, moj utisak da krivično-pravni odgovor nije jedini. Hvala vam. Što se tiče zakona o maloletnim učiniocima, on je, neki od nas smo bili članovi radne grupe. Ministarstvo pravde je obrazovalo radnu grupu za izmenu zakona o maloletnicima. Sad kad je izmena u pitanju, onda postoji neki procenat odredaba koje se mogu promeniti da to ne predstavlja novi zakon i mi smo na taj način radili. Ovo što smo danas čuli, ja sam čula i juče da se vratilo komentar iz Venecijanske komisije i danas smo čuli da je komentar vrlo opsežan, opširan i tako dalje. Pretpostavljam da će Ministarstvo pravde, da li će sad oni formirati novu radnu grupu ili će biti ona ista koja će raditi i šta će sad dalje, to će nam možda oni reći, ja stvarno ne znam, to je sad tek stiglo pa ćemo videti šta će se dalje dešavati. Pitali ste još da li je moguće kroz izmene nekih drugih zakona pružiti odgovor društva na kriminalne radnje od strane dece mlađe 14 godina. Sam vas dobro razumela. Naravno da je odgovor moguć, ali ga ne spada u ovaj naš zakon. Ne treba da spada u krivični zakon i u zakon o maloletnicima. To bi trebalo ponašanje, odnosno reakcija društva, po mom mišljenju, da spada u zakon o socijalnom radu, jer jedino su socijalne službe ovlašćene da u tim situacijama postupaju. Evo, javila se još koleginica. Dobar dan, ja sam Ivana Milosavljević. Meni je jako žao što u vašem savetu nema nikog iz, recimo, Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. S obzirom da smo mi jako povezani na dva sistema, sistem socijalne zaštite i pravosudni sistem, prosto imamo istu decu u sistemu. Šta bi to omogućilo? Pa to bi omogućilo da ova deca ispod 14 godina imaju programe i usluge koje su njima potrebe i koje su krivično neodgovorne. Znači, centri za socijalni rad ne pružaju usluge. I da zaboravimo... Izvinite, molim vas malo glasnije, ne čujemo vas. Centri za socijalni rad ne pružaju... Centri za socijalni rad ne pružaju usluge.
I to moramo da znamo. Znači, imamo druge pružaoce u sistemu, od civilnog sektora do nekih drugih državnih organizacija koje pružaju usluge. I zbog toga mislim da su deca ispod 14 godina koji vrše krivična dela deo pre svega Centra za socijalne zaštite. To su deca našeg sistema. I zbog toga mislim da je neophodno da mi vidimo više povezane i da vi u okviru vaše radne grupe imate nekoga koji je iz sistema socijalne zaštite i ko spada u donosioce odluka, kako bismo mogli deci da pružimo dobru zaštitu. Inače, ovako ćemo se svi prepucavati čija su deca ispod 14 godina i ko šta sa njima radi. Mislim da je neophodno da ih zaista razvijemo programe podrške koji su njima potrebni. Hvala. Naravno, u vezi sa ovim, mislim da se svi slažemo, hvala vam. Ima li još diskutanata osim nas? Dobro, reći ćemo, sad ćemo mi da dođemo na red. Javila se bila Olivera, čini mi se. Olivera, hoćete vi da kažete nešto? Pa vidim da se niko ne javlja od naših učesnika, izvolite. Konsultovali dok smo sastavljali ove zaključke, ali ja ću dati samo jedan konkretan. Moj doživljaj rada sa decom i sa mladima, ili kako god imamo razne zakone ih zvali, jeste da je to međusektorski multidisciplinarni rad u kome, ukoliko svi ljudi nisu povezani, ako nisu informisani šta je to aktuelno, trenutno važeće što je ova država donela, nemamo nekako isti nivo mogućnosti da sarađujemo i razmenjujemo informacije. I ideja je bila juče da negde izlistamo nekoliko tih najvažnijih sada u poslednje dve godine za vreme ove epidemije donetih propisa koji su rađeni tako što su uključivani u određenom broju gradova, opština i mesta, ljudi iz prakse, iz neposrednog rada, uključivana su deca, što je jako dobro. I naravno, znači, svi ovi ljudi koji su po raznim grupama na nivou ministarstava. Moj predlog je da neka od preporuka bude zapravo unapređivanje i razvijanje dalje tog sistema koji postoji, ali koji prosto nekako neujednačen. Ako vi ovde sad ne znate da je sada 10. februara, sada, ovog meseca, da je vlada usvojila opšti protokol za zaštitu dece od nasilja, koji je potpisalo, koje obavezuje 7 ministara da donesu sada, ponovo inoviraju svoje posebne protokole, a oni se bave ne samo decom koje su žrtve, nego i decom koje vrše krivična dela, onda je to loše. Ako ne znate da je 2020. doneta Nacionalna strategija za prevenciju i zaštitu dece od nasilja sa akcionim planom, u kome su takođe izlistane brojne mere i aktivnosti koje predviđaju prevazilaženje ili rešavanje brojnih problema koje smo mi sad ovde stavili, koje bi želi da rešavamo, onda to isto nije dobro. Nekako ne znam, znači iz razna ministarstva donose, nosioci su brojnih tih strateških dokumenata ili ti procedura standardnih ili raznih instrukcija, nemamo to neko jedinstveno mesto, iako smo mi to kao Savet za maloletnike pokušali da na sajtu Pravosudne akademije postavimo i ažuriramo sve što nam je potrebno za svakodnevni rad. Znači, nekako, nije rad samo da uzmemo zakon i pročitamo ne znam koliko tamo članova koji nas se neposredno tiču rešavanja konkretnog slučaja, nego da nekako u toj lokalnoj zajednici probamo da iznedrimo neka rešenja koristeći sve te strateške pravce, preporuke ili već ne znam šta. Znači, prva, ja sam danas čula mnogo toga što mi se dopalo, zato je moj predlog da ove materijale koji su ovde juče i danas predstavljeni podelimo kroz neku mailing listu ili već kako god, znači da bismo bili u toku, jer onaj ko radi s decom, on stvarno mora, ako želi da radi kako treba, to je moje lično ubeđenje, da stalno čita i da se informiše i da bude u toku i da se usavršava. Dakle, ako to nemamo, nemamo ništa. Negde postoji ove online obuke, svašta nešto i nevladine organizacije su radile, mi smo se svi prilagođavali, tako da u tom smislu predlog je da podelimo sve danas što imamo. Ja sve što imam ću poslati, tako da svi budete u toku, to nisu neki veliki dokumenti, ali verujte, toliko toga je tamo već napisano da može da se primeni. Eto, toliko.
Hvala vam, korisno i praktično, kao i uvek, hvala Olivera. Evo, Goga hoće takođe da odgovori na nešto. Samo dve reči, apropo naša predsednica koja je rekla da smatra da ovo rešavanje te dece je krivično neodgovorno nam samo u mnogim društvima je to rak rana, naročito u siromašnim kako smo mi. Znači, mislim da ne bi, da bi možda mogli da pokrenemo stvar, da ne ostavimo samo socijalne zaštiti, nego da predložimo da to samo jedna mala izmena kod odbačaja krivične prijave, za koju je tužilac nužan da uradi kad je krivično neodgovorno dete, obaveštava se oštećeni o mogućnostima da se regresira od roditelja, jel? I da je obaveza da ono što sam juče spomenula, upravo pa ga nisam dobro formulisala, jer je to praksa bila u beogradskom tužilaštvu. Znači, ne znam da li se to radi u drugim, ali ako bismo to stavili u zakon da je tužilac dužan da napiše obaveštenje o tome Centru za socijalni rad i da je ovo centar dužan da nazad obavesti tužilaštvu o tome šta je urađeno sa porodicom, da li je dete u riziku, kakva je to porodica i da li je nužno da se dalje radi sa njom i sa detetom, to bi bio neki pomak. A onda bismo morali da tražimo i kod drugog zakona da se to negde unese i naravno da se obezbede sredstva, jer svi znamo da su centri za socijalni rad stvarno preopterećeni sa obavezama, sa 1000 zakona koje moraju da otprate, a koje stvarno imaju nedovoljne resurse u ljudima, u uslovima, u svemu redom. Kao što smo imali kod nasilja u porodici, da treba da je dežura neko non stop u centru, a da oni to uopšte nemaju rešeno ni na koji način, niti imaju mogućnosti fizički zbog manje ljudi, niti finansijski, ni bilo kako. Hvala. Hvala Bogo. Ljubinka. Dovezala, znači, na sva ova pokrenuta pitanja vezana za krivičnu odgovornost dece ispod 14. godine, uz puno uvažavanje Nemanje, koga poznajem kao neko ko je vrlo zabrinut za decu, ja bih rekla prosto jednu rečenicu koja mi je ostala od pre 30 i nešto godina, zar i ove male piliće ćemo sad da kažnjavamo, što je rekao jedan vaspitač u Vasi Stajić nekad. Znači, ne radi se o deci kao već struktuiranim delinkventima koji zahtevaju one penalne, jer mi smo Savet za praćenje i unapređenje rada krivičnog gonjenja i izvršenje krivičnih sankcija prema maloletnima. Prema maloletnicima. Znači, mandat saveta čak i ne obuhvata ovu kategoriju dece ispod 14. godine, ali svakako da ove instrukcije koje god se dale i koje su bile nekad na snazi su veoma značajne. Ovde nije ključ u detetu od 14 godina i što je Đuka rekao, ako mi dopustimo da ono od 8. do 14. pravi tolika krivična dela, mi smo već struktuirali ga sa 14 godina. Sve dalje angažovanje i sva dalje intervencija će biti jako teška. Ono što je u ovome ključno, to je roditelj. Znači, šta nam je sa roditeljima? Mi često govorimo o programima za podršku deci. Nama trebaju programi za podršku roditeljima. Ja moram da kažem, mi prolazimo jednu čudnu tranziciju, promene zakona, trčanje za preporukama koje su okej, ali ih kod nas nekad neko shvati drugačije, ne shvati šta je suština svega. Mi smo, nažalost, sistem socijalne zaštite doveli na jedan vrlo ozbiljno nizak nivo onoga što, čime se oni bave. Socijalna zaštita nije preventivna. Ona ne radi preventivne programe. Socijalna zaštita je tu da pomogne vulnerabilnim kategorijama, da da preporuke onima koji se bave, znači koji se bave preventivnim programima, koji će, da li je to u okviru škole, u okviru različitih programa, dati podršku deci da oni ne uđu u sistem, dati podršku roditeljima da oni ne uđu. Znači, organ starateljstva, Centar za socijalni rad je organ starateljstva, značajna uloga da on pokrene postupke protiv takvih roditelja. Ali ono što ja iz prakse znam da najčešće kad pokrenete postupke, to traje jako dugo, dete i dalje visi, sudski postupak. Neke zemlje su to lepo rešili, imaju porodične sudove gde se procesiraju i ovi krivični postupci prema maloletnicima. Mi to nemamo. Znači, negde treba ojačati tu sponu i ojačati. Ja sad stvarno moram da kažem, ja sam pomalo, iako sam
mnogo duže u sistemu pravosuđa, vrlo vezana za sistem socijalne zaštite, mislim da on po svom humanitarnom pristupu negde i po značaju vrlo bitan, jer svaka zemlja, moram da kažem, kad pogledate neku zemlju kakve su poštovanja ljudskih prava, vidjet ćete kakav je odnos socijalne zaštite. Ne kakav je na papiru, nego kakav je u realnom tom životu. I to je ono što je negde važno. Mi imamo preopterećen sistem socijalne zaštite. Ono što je Rada rekla ili već ne znam ko, i što je između ostalog Mira navela kao nemoć, jer mi se osjećamo nemoćno da sa tom decom ne možemo ništa, hajde neka ih sud osudi pa će onda nešto se pokrenuti. Pa zašto bi decu sudili, to je u pitanju nebriga roditelja i onih koji treba da koriguju roditeljsku funkciju, to je organ starateljstva. Znači tu negde imamo veoma ozbiljne probleme da to izrealizujemo, ovo što je Olja rekla, čak i kad se donose propisi, toliko ih se donosi, da vi biste trebali samo da sedite i čitate šta se donelo danas. To je prosto nemoguće, a vi ste na terenu, vi radite sa decom, sa roditeljima, znači negde mi se čini da je ta naša preporuka i bila i mi smo imali preporuke koje je u prvom redu Vera koncipirala, da vratimo timove koji brinu o sistemu socijalne zaštite, koji brinu, koji učestvuju u našim postupcima. Znači negde mi se čini ovaj savet može da inicira to. Prosto nije mandat ovog saveta da reši problem dece ispod 14. godine, iako nam je jako stalo u preventivnom smislu, da to onda rešenje i za nas, smanjuje se broj onih koji će ući u sukob sa zakonom. Ali kažem, negde mi se čini da sistem socijalne zaštite mora da nađe svoje resurse da inicira onu pozitivnu promenu, da bude ono što jeste, da brine o vulnerabilnim kategorijama, da daje preporuke koje će neko usvojiti i planirati dalje programe zaštite. Biljana, samo bih na Ivanino pitanje, ceneći ulogu sistema socijalne zaštite, savet i predvideo da jedan član saveta dođe iz nadležnog ministarstva za socijalna pitanja. Nama je to bila Milka Kalaba. U principu, moram da kažem, ne traži savet da ponovo delegiraju, nego bi trebao član saveta koji je zbog penzije ili već čega isključen iz dalje grada saveta. Tako da je to je Biljana bilo pitanje. Mi imamo člana saveta koji je sistema socijalne zaštite, ali je Milka Kalaba trenutno... Da, i iz advokatske komore koji mi je aktor. Diskutanata, da pročitamo Savo, da pročitamo i vi, ti i Ines, da pročitate ove naše zaključke koji su ovako zaista sad u pauzi formulisani, a mi smo otvoreni za sve vaše predloge koje nam možete poslati i naknadno o kojima ćemo razmisliti, pa ćemo vas obavestiti o formalnim zaključcima koje ćemo naknadno doneti. Ovo su naši predlozi, a sada će vam samo ovo što je najvažnije iz naših predloga koji će biti i obrazloženi, odnosno zaključaka koji će biti i obrazloženi. Bravo. Odlično. Da, jes. Ok. Neću da zadržavam opšte preporuke. Ova konferencija je bila, kao i obično, I dobro je što smo se sastali, jako uspešno, i kada se oko dece razgovara, posebno kada treba pomoći deci, mi se nekako nađemo, uvek se razumemo i solidarišemo. Pitanje je šta uradimo u praksi, to ste u pravu, i da li imamo uzemljenje.
Što se tiče opštih preporuka, ja ću se na njima zadržati malo više, ovo ostalo ćemo telegrafski, ako se slažete, saopštiti, da bi Savet za maloletnike zato i postoji na jednom sastanku mogao to detaljno razraditi, uključujući sve ono što je, o čemu je Olivera govorila, iz svih prezentacija koje bi trebalo zaista vama da budu dostupne. Dakle, što se tiče opštih preporuka, da ne dužimo mnogo, pošto smo vremena mi već isteklo, praktično, deca koja se nađu u kontaktu sa pravosudnim sistemom, valjda će i profesorica to podržati, bilo u svojstvu učinilaca ili žrtava ili svedoka krivičnih djela, često pripadaju višestruko ugroženim slojevima populacije. U pitanju su često posebno ranljive porodice, dakle, prije svega deca i tih porodica, sa multisistemskim problemima, deca su, koja su žrtve zlostavljanja ili zanemarivanja. Zato je potrebno, i to je naglasak, vidite gore na slajdu, dodatno podržati porodice deteta i samo dete kroz pravovremenu i ranu intervenciju i podršku, dakle, to je ta prevencija, da bi se i kako bi se na vreme identifikovale porodice u riziku, to jest i deca sa tim problemima. Posebno ranjiva kategorija su Romi, o tome je govorio profesor Đurac Stakić, vrlo argumentovano u istraživanju, jer je veliko, nesrazmerno je veliki procenat, to je onaj izraz profesore, nesrazmerno je veliki procenat dece u sukobu sa zakonom i treba identifikovati državne organe, institucije, organizacije koje se bave tom populacijom dece. Ključno je iz uvodnog dela i jačanje kapaciteta stručnjaka svih sistema i to je onaj kontinuirani način obuke, multisektorska saradnja, o tome smo malo pre govorili, kako bi se za svako dete u kontaktu sa zakonom razvio individualizovan pristup prilagođen specifičnim potrebama deteta u svakom konkretnom slučaju u skladu sa principom najboljih interesa deteta, o čemu je takođe bilo reči. I evo kad imamo ovako, ja se nadam, bar kao jeli, osnovni radni polaz, kad imamo ove opšte poruke, onda ćemo lakše, i molim da slajd krene gore ako je moguće, deca učinioci krivičnih djela, čitaću samo one akcente koji su boldovani, jer kažem, zadržat ćemo pravo, ako se vi slažete, učesnici ove konferencije, da doteramo detalje i da sačinimo konačan dokument kada se savet na prvom sastanku posle ove konferencije, koja nam mnogo znači svima, nadam se da će značiti i praksi, kada se ovo završi. Dakle, u vezi konkretnih predloga, vaspitni nalozi, potrebno je ustanoviti čvrst i održiv izvor finansiranja programa za vaspitne naloge i vanzavodske sankcije. Znate i sami da je problem finansiranja tu jako važan problem, mi ne odustajemo od vaspitnih naloga, imamo ideje za nove vaspitne naloge. Finansiranje da bude jasno regulisane zakon, da se obezbedi i sredstava, apelovat ćemo, podržavamo i sredstava prikupljenih po osnovu odlaganja krivičnog gonjenja, oportunitet takozvani, da se ta sredstva, da naći ćemo načina, ako ne može sad direktno, da se više sredstava, jednostavno cenimo to što se i za crkve i za druge institucije odvaju određena sredstva, ali moramo naći načina i da se za ustanove, za rad sa decom u problemima sa zakonom odvoje sredstva i oni to zaslužuju. Efekte moramo preporučiti da se vodi računa o efektu izrečene mere u smislu da taj vaspitni nalog i ta posebna obaveza zaista odgovara konkretnom slučaju. Dešava se da se izrekne rad u dobrovoljnom interesu, a da on možemo ići dalje, a da treba savjetovalište. Jer recimo imali smo seksualni delikt i onda mi u drugom stepenu ukidamo takva i treba da ukidamo takva rešenja i da se preinačujemo u stvari. Jer se gubi mnogo vremena i dalje mnogo dugo traju postupci. Posebno prema maloletnicima, odnosno deci. Izvršenje krivičnih sankcija i mentalno zdravlje učinilaca, to je jedna od preokupacija, naša predsjednica je odlično govorila na tu temu, mi moramo istrajati na tome da se ustanova, mislim da se sad zove posebna ustanova za socijalno-zdravstveni tretman maloletnika, dece, da se, ne znam da sam dobro izgovorio, ali da ona zaživi i da iskoristimo to za dalje rad. Rešavanje pitanja posebno, to smo rekli, formiranje tima za unapređenje prava krivično neodgovorne dece, to je ova tema
podrška u svakom smislu reči. Zaista ne možemo zakonom u ovom trenutku da to snažno podržimo, ali smo svesni da se i pre nego što deca uđu u sistem pravosuđa i kad izađu, da su oni isto deca, oni su maloletnici koji traže pomoć i podršku i da je ključ, klica velikog dela nesocijalnog ponašanja, agresivnog, odnosno protivpravnog, u stvari upravo u tom uzrastu koji je pre 14 godina. Idemo dalje. Jasno isključivanje mogućnosti unakrsnog ispitivanja, to su sad već konkretne stvari iz postupka, jel? To mi imamo u predlogu izmjena i dopuna zakona, borit ćemo se mi koji budemo u tim radnim grupama da se to zadrži, da se jednom dete ispita temeljno i profesionalno i da se posle koristi taj dokument, taj snimak kao dokaz u daljem toku postupka. Protokol za postupanje svih stručnjaka, o tome mislim da je govorio profesora i drugi, i da je govorila Olivera, da se moraju ti protokoli razraditi. Ja se sad neću zadržavati na detaljima, na tome je radilo Ministarstvo pravde. Toga dosta je urađeno onome što mi je govorila Milica Kolaković-Bojović u tom delu, ali mnogo toga još nije ni zaživelo u praksi, uključujući i te sobe samo u jednom broju sudova jesu zaživele za Skype saslušanje dece. Savet da inicira Ministarstvo pravde izmjene odgovarajućih sudskih i tužilačkih poslovnika prema medijima, o tome je naša članica saveta također govorila, da se iniciraju zajednički skupovi ne samo sa REM-om, nego i sa Savetom za štampu i sa drugim institucijama, uključujući sve bitne medije, jeste vidjeli da se krše prava dece, to jest idemo dalje, u smislu, ima li još nema? Hvala, nadam se da nije bilo dugačko. Mi smo se trudili da sumiramo, da vas mnogo ne zadržavamo. Dodaćemo svakako ovo što je profesor rekao u vezi sa forenzičkim intervjuom, koji se odnosi na onaj deo gde smo se bavili pitanjem stručnih lica koja će se baviti ovom specifičnom analizom dece koja se nađu u postupku. I trudili smo se da sada na brzinu samo osnovne neke naše zaključke vama istaknemo, a ovo ćemo lepo srediti tako da će izgledati lepše. Izvolite, profesor. Kad god je mogućno tu gde pominjete potrebe i rizike, pomenite i snage i potencijale. Jer to je duh zapravo međunarodnih preporuka i duh maloletničkog pravosuđa po meri deteta ili pozitivnog maloletničkog pravosuđa. Dakle, detetu možemo pomognemo tako što ćemo minimizirati rizike, ali isto tako možemo pomognemo što ćemo razvijati njegove ljudske potencijale. Hvala. Hvala vam. Samo da pitam, znam da nije o tome bilo reči, a to mene strašno pogađa što o tome još uvek ne razgovaramo, iako su te kuće, dečje kuće u Evropi postala potpuno normalna stvar čak i u našem okruženju. Vi znate što su dečje kuće, to je znači kuća u kojoj Đuka, znači to je zgrada u koju odlazi dete koje je žrtva i svi dolaze tu. Znači tu se dete pregleda, tu dete razgovara sa psihologom, tu može da ga sasluša sudija, on se ne vidi sa učiniocem. Znači to je toliko zaživalo u Evropi i ja neverovatne stvari gledam i gledam kako sad to se uvodi u Tunisu, u Egiptu. I ne mogu da verujem da kod nas ne postoje čak ni razgovori o tome. Naravno i Hrvatska to ima, evo Slovenija, sad baš je tužilaštvo je to sve tamo pokrenulo. Da li postoji šansa da u te zaključke stavimo u taj deo da, ajde da krenemo da razmišljamo o tome, da neko čuje to i da pozovemo oni, postoji asocijacija, oni su spremni, asocijacija mislim u Švedskoj, oni su spremni, imaju svoje pare da dođu, da nam ispričaju, možda da odemo da vidimo neku od takvih kuća. Znam da ćete reći da je to inovacija. Na kraju krajeva postoji, ja za to mi sad radim u Latviji. Verujte mi, postoji studija
o, kako se to zove, o finansijskoj isplativosti. Postavlja se naravno da je to mnogo jeftinije za postavljanje takve kuće, za rad takve kuće, nego što mi plaćamo posljedno posljedice koje se vidimo kad se izlazi takvom sistemu i u ljudištini. Glavno posljedno je da imamo užasno. Ja ću vas zamoliti, pošto se već bavite time, da nam dostavite neki predlog. U tom smislu. Da nam uradite neki, pa ne, mislim, možemo da stavit ćemo naravno u zaključak, ali bi nam mnogo značilo da imamo, pošto profesorka se već bavi time i upoznata je sa ovim, mnogo bi nam značilo da nam dostavite neki suštinski obrazložen predlog, tekst. Pa ne, tekst smo shvatili smo o čemu se radi, ali da nam dostavite te primere koji su vam poznati iz prakse i njihove rezultate. Eto, to bi nam mnogo značilo. Hvala vam. Centar za socijalni rad u Nišu je upravo juče tražio od mene da im ponovo pošaljem, a ja sam im poslao prošle godine. Taj sistem kuće za decu se zove, oni ih inače nazivaju barnahus. Da, i rade po principu sve u jednom danu, sve na jednom mjestu. Ako dete treba da vidi psihijatra, psihijatar dolazi u tu kuću, a dete ne ide tamo. E sad, ja sam prošle godine održao jedan trodnevni seminar porodičnog intervjua za Centar socijalni rad u Nišu i oni su izrazili zainteresovanost. Juče su mi se javili, upravo juče sam im poslao tu aplikaciju da postanu članovi međunarodne organizacije tih kuća, koje pored zemalja koje je Nevena pomenula, ima čak Rumunija, ima Bugarska. Mi nemamo nijedno, nije niko zainteresovan. Tako da ja očekujem, ja ću im pomoći da popune tu aplikaciju. Može se desiti da u skorom roku mi postanemo, odnosno bar jedna takva kuća postane član međunarodne organizacije. Onda će stvari krenuti. U svakom slučaju. Dodam da je profesor Stakić, odnosno Đuka, da ne bude bezlično, već u svojoj knjizi, u onom knjizi Pažnja da govori dete, jako lepo predstavio princip tih kuća različitih. Lepo je ako nam Nena dostavi, ali... E, hvala vam, da, hvala vam na tome. Evo, Ines, hoće još nešto da kaže. Hvala, samo sam htjela i da dodam da smo negde, to bila originalna ideja još kada smo 2013. koncipirali onaj program koji je finansiran uz podršku Evropske unije i UNICEF, gde smo 4 jedinice regionalne formirali, koje su u stvari bile u okviru ustanova koje već pružaju, odnosno već rade sa decom, i naročito sa decom koje su žrtve krivičnih dela, i to je trebalo da bude povezan u stvari sistem socijalne zaštite i pravosuđa, tako da ustanove koje su u procesu deinstitucionalizacije postanu upravo ovi centri. I ti centri mi bismo imali, da je to sve zaživelo i ostalo održivo kao što smo planirali, 4 regionalne upravo kuće, možda po malo prilagođenije modelu, ne potpuno po Barnahus modelu, ali to je bila ideja i zato mi je drago što su u Nišu ipak nastavili u saradnji, to je bilo u domu Duško Radović, ovde je Ivana koja malo pre govorila u okviru Zvečanske, takođe smo imali tu jedinicu u Kneginji Ljubici, što smo imali juče sa njima razgovor, i u Novom Sadu u okviru Dečjeg sela. Tako da bi to bile 4 regionalne na nivou apelacija koje su išle u sve moguće sredine geografski na teritoriji tog apelacionog suda.
gde su pružale podršku deci žrtvama, a moglo je naravno i da se dođe kod njih. Oni su imali video link i sve, bili su obučeni, prošli su obuku za forenzički intervju, imali su 2 godine supervizije, radili, razmatrali smo sve te slučajeve na kojima su. Tako da, mislim, hoću samo da kažem da smo mnogo već uložili u to, ali nažalost to nije bilo održivo, tako da sada pokušavamo da nađemo drugi model, pošto je to bilo teško upravo zbog finansiranja koje jednostavno ne možemo da vidimo ko će preuzeti i kojim zakonom će se regulisati. Eto, to sam samo htela dodam. Oni su imali automobile, mobilnu opremu, bili obučeni, tako da, eto, preko 200 dece je dobilo podršku za te 2 godine. Hvala. Imam samo 2 reči. Ako je to propalo, opet moja ideja, mi imamo ova... ogroman je to fond od protivpravno oduzete imovinske koristi, koja sad već nije ni privremena, jer to već više godina ide. I sad imamo tu i objekte i kola i svašta oduzeto trajno. Znači, to bi moglo da se iskoristi tako što bismo mi napisali dopis ministarstvu i nekako probali da tamo konkurišemo za to. I onda da se, jer to postoji, to je onda najbolje kad je pravosuđe došlo do toga, onda da pravosuđu koristi, i to naročito onome koje je najugroženije, to su deca. Hvala na svim ovim predlozima. Jeste ovo sve, odlične su ideje, ali mislim, mi ne možemo da konkurišemo, mi smo organ Ministarstva pravde i Vrhovnog kasacionog suda, mi ne možemo da konkurišemo, ne znam, mislim da ne mogu da konkurišu ni državne uopšte institucije za to, ali mi možemo da pokrenemo, pa mislim da ne mogu, ali mi možemo da pokrenemo inicijativu da se direktno iz tih fondova koji već postoje, činjenica tačno, da se izvlači novac za ove potrebe. Znači, to bi trebalo zakonom regulisati i to nije problem. Što se tiče jedinica, tačno je, to je počelo jako lepo da funkcioniše, ali... kada je završen projekat, to je, nažalost, prestalo. Ta vrsta usluge nije bila, nažalost, održiva. Iako smo pokušali kroz razne načine da realizujemo na osnovu postojećih zakona, i verujte mi da mi imamo zakonski okvir u koji bi se sve to moglo uklopiti, ali nismo imali sa svih strana dobru volju da nastavimo tu vrstu saradnje. I da li je moguće da mi za sve... Moramo da predvidimo zakonom da bi se nešto realizovalo. Verujte, evo iz razgovora, iz govora juče ljudi, vas koji ste ovde prisutni i nas, nije neophodno da za sve postoji neka represivna mera i sankcija i šta ja znam. Mi mnogo toga, svi mi ovde koji smo prisutni, radimo iz najbolje namere, iz dobre volje i ne držimo se samo slova zakona, pritom kao što, nažalost, u nekim situacijama biva. Zato vas ja pozivam da ono što možemo, što sada imamo, da iskoristimo za dobrobit dece, a ono što nemamo, da pokušamo da iniciramo da se izmeni. Ukoliko više nemate šta da kažete, hvala vam svima puno što ste prisustvovali, što ste nas slušali, što ste bili tu, i sada vas pozivam na ručak, je li tako? Sad imamo ručak, a sve ovo ćemo ostati u komunikaciji preko maila. Hvala vam.